Yo, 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 yo. It's your boy, the Mugenzi. What's up, guys? Pustio sam vas ovde da vas, da mogu da vam čitam komentare i sve ako budemo čitali ono da postavljamo pitanje i to, ali u svakom slučaju, pozdrav svima, dobrodošli u Muđa podcast, hashtag 1, prvi podcast ikada, dobrodošli svi dragi moji gledalci, kao što možete da vidite ovde smo, ovde sam samo ja, imamo specijalnog gosta koji dolazi jako uskoro, ali da, dobrodošli u prvi podcast na kanalu. Nadam se da se dobro osjećate, nadam se da ste dobro. Ček da vidim ja ovo. Inače, znači, ne morate ovo da gledate, nećemo da skačemo ovdje i da vrištimo i to, već pričat ćemo najnormalnije. Možete samo da slušate i da uživate, tako da dobrodošli u prvi podcast. Ja sad ne znam da li možete da pogodite ko je prvi gost koga ćemo imati ovde na našem podcastu. Možete slobodno da probate da pogodite u chatu, ja ću da vidim da li ste pogodili. U svakom slučaju, da. Imao sam ideju, to jest imali smo i Ćali i ja ideju uopšte da pokrenemo podcast i evo, realizirali smo to onako kako je potrebno, tako da sad ćemo da vidimo šta kažete u komentarima. Niko ništa ne kaže. Niko nije ni pogodio. GG, to je to. U svakom slučaju, ljudi moji, da. Biće, kako se zove, biće različitih tema, pričat ćemo o nekim aktualnim temama, pričat ćemo o nekim ne toliko aktualnim temama, u svakom slučaju, nemam pojma, iskreno. Svaki podcast će da bude na neki način poseban, imat ćemo uvek neku ono baš temu koju ćemo pričati, ali uvek ćemo biti ono skroz opušteni i radit ćemo onako kako se mi osjećamo i o kojoj temi ćemo da pričamo. A sa nama, da li ste spremni? Sa nama je danas tu jedan lik koji pravi sve i svašta, koji radi sve i svašta. Ima sina, lep ko dukat, spreman na sve. Iz dalekog Alibunara trenutno živi u selu Drmnu, 125 kila čiste snage, ćelav kao ćelavi globus, Vuk Sanović Saša, poznati kao Ćaletova radionica ili kao Ćale, znamo. Hvala što ste me pozvali u emisiju. A sam te najavio kao da... A to 125 kila jebat ću mater. Nemam 125 kila. Nema to, laže vaga. Ne laže vaga, brojke i Gledajte vi sad ovaj setup kod 120. njega, znači telefon, 120. cigara, sve. Pre, Evo mu ovde samo tablet. Hoću da se sećam kao kod kuće. Kako? Ma idi, a di si Ja bih došao? ga došao sam sad kod tebe ovde. Poštovanje. Meni je ovo totalno drugačije, prvi put ovako nešto radim. Jeste, prvi put stvarno. Kako si? Šta ima novo? Večeras ili uopšte? Večeras. Vrlo opušteno i proizvodno. Kako je vreme danas? Iznad naše kuće ili uopšte? Svuda kišno, samo oko naše kuće vedro, što bi se rekao. Joj. O, pozdrav za 6000 gledalca, dobrodošli. Ljudi, ovaj prvi podcast što radimo sad Ćale i ja, on će da bude kao live, a inače će da budu videi, ali radit ćemo često i live-ove, samo da se setupujemo onako kako treba što se tiče tih, kako Da se zove. probijemo led. Ovo smo trebali da radimo prošle godine još. Da, najavili smo to prošle godine. Mislim, Ali dobro, ne kasnimo mnogo godinu dana. najavili smo samim sebi, onako, sami sebi smo najavili, kao, ej, hoćemo da krenemo da radimo i na kraju ništa nismo ni uradili, zato što organizacija i oprema skupo košta. Pa Dobro, dobro, šta, jeste. zaradili smo, Bože zdravlja. Šta je problem da puknemo još neku paru da Pa to... kupimo šta nam treba opreme još. Treba nam još jedan objektiv. Da, to Ovakav. ovakav. Pošto sada prvi put kad radimo, vidimo šta su nedostaci, šta fali ovde. Da. Fali još jedan objektiv. Hvala Bogu, kamere ima i za prodaju. Ima ih Ali dosta, nema tu objektivi šta. fale, znači još jedan ovakav, da imamo lep kvalitet. Pa onda Da. nam treba pozadina neka. Doću ja na CNC-u lepo da sredim pozadinu. Pozadinu će nam praviš? Pa mora pozadina se odradi kad se radi podcast. A ne, pa nije taj vibe. Kao nešto. Ne, znaš šta treba da uradiš? Treba da mi nabaviš, to jest.
neki kao reflektor. Vesno da bije. Dovedem pa da vadi od izove. PNG ove kovajagi kao. Ne, ne, ne. Danas radim recenziju. Danas radim recenziju miksera. Izlazi napolje pa ga vraća nazad. Leži tu. Inače, iskoristim priliku od moje žene da čestitam rođendan. Jeste. Srećan ti njalo rođendan, ljubavi, da se mi žive zdrava. Mada mi, ja sam odlučio od ove 45. koliko imam, da više ne slavim rođendan. Nijedan. Do kraja svog života, znači 45. mi je bio poslednji koji sam slavio, više neću nijedan nikada slavim. Što? Jednostavno, aj, kaži ne nam, želi. Što ti smeta brojka? Sad... Smeta, ne smeta mi brojka, nego mi smeta to što slavim nešto što se ne slavi. Da, realno, to ti expiry date, ono. Brate, bukvalno, svake godine me opominje i kaže, već... spremaj se. Ali to je dobro. To je toka glupost. Ali ne, slušaj, znaš zašto? Šta mislim? To je dobro, zato što svake godine kada ti je rođendan, i sada, evo, na primjer, podsjetite da malo se opustiš, da malo živiš. Ne, naprotiv. Kako ne? Kako ne, brate, to te zategne. Ne, ne možete zategne. Što bi te zateglo? On te svake godine podsjeti, e, godinu dana si stariji. Da, kao bliži što treba se sudnji da si, dan. Treba da se, da, ali kao ne, treba ne. Da se ozbiljim. Kao. Ne, ne, ne se ozbiljiš, ne, treba se opustiš, brate, što si se, ne, oko čega si ne. Se nervirao prošle godine? Oko čega sam se šta? Oko čega si se nervirao prošle godine? Nervirao sam se, nemam pojma, komšija mi pregazio kravu. Što da se nerviram sad ove? Znaš, kao podsjeti, brate, život je jedan. Opusti se malo, znaš, ja godine opuštam. Ti idu, ne. A ti si ono, na primjer, nervozan ili, znaš, na primjer, ne kažem ti, nego kažem uopšte globalno čovjek, ono, nervira se svakog dana oko nekih ubeđenja. Znaš kako kaže Radašin u Salogori, ako me još jednom neko vidi da sam nervozan, da mi udari šabar. Kako kaže, znaš, ono, ne ovo si, znaš, ono, pa je, život te podsjeti na takve stvari. To bukvalno, meni ne treba ništa da me podsjeća da bi ja promenio da mi bude lepo. Meni možda bude lepo i bez godina i bez podsjećanja na koliko godine imam, koliko još ću da imam i tako dalje. To mi je najmanji problem da razmišljam koliko godine imam, nego kakav će dan da bude, brat. Ja svaki živim ko poslednji. Svaki živi, dan. A gde živiš ko poslednji? Ne možeš baš... Ja uživam svakog dana. Ne, uživaš svakog dana, to da. A ne možeš svaki dan da živiš ko poslednji. Naprimjer, ajde ovako. Dođe neko i kaže ti sutra ti je brale moj poslednji dan. Šta bi uradio? Pa ja ne znam šta bi drugačije uradio. Sigurno. Da, ja bi obio banku. Šta? Obio bi banku. Na, ajde, da isprobam, da vidim kako. Eto mlada lačko, to 20 godina u glavi, kao šta se razmišlja, šta bi radio. Ja bi obio banku. Normalno, brate, no, meni je normalno. Meni je bio horor ono večer kad sam vidio dim. Ćale, to malo fada izgori radionica, ljudi voji. Sačuvaj Bože. I to, brate mili, znači radio je na CNC-u ikonu i ikona izgorela sunce, ti poljubim baš. Nije izgorela, nego pa, napravio sam se. Sranje, ali neću da to ću klip da izbacim. A čekaj, sad te pitam, na koji način se drvo nije upalilo? Pa jeste se upalilo. Upalilo se, ali mislim, nije izgorelo onako kao... Pa ne može da gori, nije tu bio benzin. Pa da, ali naša drvo kad brate, krene trenje, da godine, pa... možda stane tek tako. Obradna glava. Obradna glava. Znači, ceo motor je motor, ali obradna glava je ovo dole. Znači, footer gde ulazi burgija, gde ulazi onaj džab. Da, da, da. Ona se otkačila gore od onog vretena i napravila je to. Da, upala unutra. Otišao je kompletan da... motor. Kompletan da, da, motor da, sa da, držačem, sve je samo je ovako. Znači, umjesto što je radila obradu sišlo... milimetar, ona je radila obradu... 10 cm fazu. Pa zato što je tamo gde se zavija da, nije glodalo, 14.000 obrtaja je bilo tog trenutka namešteno da radi, kad radilo ikonu finish. U minuti? 14.000 obrtaja u minutu, da. I se, za koliko je on napravio dim? Da, krenuo odmah. Ukvalno za 5 sekundi da, je... Da, meni nije jasno kako se nije zapalilo obrzo, znaš, kao... Da, pa, znaš, gvožđe. Bilo je crno i sve, ali nije... Znaš, radio je samo trenje, kao... Od trenja je i napravio sranje. Da. Ali dobro, to je škola za buduće. Zamislio što si rekao pre neki dan. Ja sam skoro zaboravio da na aplikaciju mogu kao da ugasim. Kao. I kao, ja sam zaboravio, da. Ali odakle ti znaš od čega je tebi? Ti si vidio samo dim u celoj radionici. Ne, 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 ne. Ja sam vidio odakle. A vidio si odakle dolazi da, dim. Da. Ali opet, ali da bi je... bio u fazonu kao, e čekaj. E sad mogu opušteno da siđem dole i kao da ne, normalno trčao bi vrati ja svakako. Ja sam 10 stepenika preskočio. A ja sam te čuo, to je bilo koliko? 10?
Ja sam pričao s Janom na Skype. Minuta i 40 sekundi. Ja sam pričao s Janom na Skype. Ja tebe samo čujem. Sišao si. Već sam te čuo dole kako ide. Znači, ti si sve stepenike preskočio, otišao tamo i sam dolaziš. Znači, oči ovolike, ne znaš gde se nalaziš, vratit ćemo izgoriti. Ne, prvo sam otvorio sve prozore, vrata, da izađe dim napolje. Pošto u radionicu volim i one jelkice stavljam da mi onako bude, da miriše, da. Miriše drvo, to mi je prvo lepo što drvo miriše. Da. Ali uopšte, lepše je kad imaš neki tako aromu, neki miris osvežavajući, nego da imaš, brate, unutra pušače, dođu ljudi pa zapale cigare, muka me hvata, znači, da. Brate, nemoj da pušiš, jebote, dok si tu, bar nemoj, posle pali, brate, idi napolje puši, boli me dupe, zima, minus 5, puši napolje, ako ti se puši. Tebi sad pogotovo što pušiš, što pušiš. A ne, jednostavno ne volim, ugledi, oni tu ne volim, još ovi, kad došli da sam za mašinu, kad smo radili u limenku, ono, brate, bacaju pipkavce. I to sad 15 komada stoje unutra u limenku gdje ima malo tečnosti i poslije kad se pusti onaj smrad. To, znaš što je meni najgore? Što ja sad, na primjer, kad ste ti mama pušio, vi ste stvarno puno cigara pušio. Koliko ste ti pušio? Fazon, kutiju na dan? Ja sam dve kutije dnevno pušio. Dve kutije dnevno si pušio? Jebote, život. Dobro, kad su cigare bile tad jeftinije. Ti si govorio, koliko su bile ta cigara? 80 dinara? Viš kako se sećaš. 80. Pa ja se sećam, bez bulje zaradimo 1600, 800 dam za cigare. Tačno 1600 ode, znači ide 800 za cigare, ide domaćica, Coca-Cola 2 litra. Toma to! Morali smo, u jednom trenutku znali smo da će to se desiti. Morali smo. Ne, ali ovaj Petrović, kako Petrović? Miroljub Petrović. Miroljub, znači... Sljedeći njega zovemo, ali pazi, ja ne pričam s njim, ti da sad nešto pričam. Ja mislim da bi, on ne bi znao da se nalazi, kad biste vas dvoje se susreli, ako da pričam. Ne, što da ne, on je pametan čovjek, brate, načitan, školovan, tu nema šta. Sad što se predstavlja ovako na internetu, vidio šta je internet, brate, i boli ga dupe, razumeš, da, ali čovjek je... Da, viša klasa, bre, koji ti djavo. Čovjek što ima u malom prstu, neko nema celom mozgu. A dobro, brate, mili. Pa iskreno. Pošto je dosta te naučne literature, on je, interesuje ga to. Brate, priča o nečemu, ja gledam ko tele. Ali to ja zato što ne zna, pa ja gledam. Ko informacija ima on u glavi o svemu pa, svačemu. Pa dobro, da, ali to ti je o svim temama, realno. Sad ja ti pričam o kako funkcioniše Elgato i osranje. Pa ja to vidiš, ne, pa a nisam baš tako pros. Sad. A ti meni pričaš, na primjer, o CNC-u, ja bi gledao kod tele. Pa dobro, ja ne znam o CNC-u. Ja se učim. Ima tu dosta ljudi koji napišu ti komentare, znaš kao... Kako te po... čekaj, ljudi, ako ne znate, mislim, dosta vas zna. Čale ima kanal, Čale je to radionica. U svakom slučaju, ko se nije subscribe-o, neka to uradi. Inače, hvala svima na donacijama, sad ću da samo da odgovorim na ovo. Što se donacija tiče, hvala svakome ko donira, ali nećemo sada čitati, čitat ćemo na kraju live ili kad imamo neki segment kad stvarno smo se ono izgoreli od tema, više ne znamo šta pričamo, onda ćemo da upalimo kako se zove ovaj Stream Elements i da vidimo šta ste donirali, šta ste pitali, šta ste pričali, to šta ste poslali. Dakle, nemojte da se ljutite ako ne čitamo u istom trenutku. To dobro, možeš nekad, ono, ako ima stvarno neko pitanje da odgovorimo, što da ne. Bože mili. Da, ali trenutno sad daleko da, mi je laptop ne, i sve. Da, trenutno ne, presjećaš temu zbog nečega da. Da, baš je zanotno. Tako da, hvala svakome na donaciji, ali trenutno ćemo, znači, se držimo teme i onda ćemo kasnije da pročitati. Biće pročitana svaka donacija u svakom slučaju, da znate. Postavljajte pitanja, Bože mili. Da. Tu smo da odgovorimo. Teo si da me pitaš nešto? Da. Što se tiče sad kanala, znači ti si sad krenuo da snimaš, da. Koliko već snimaš? Ja, od septembra meseca. Imam, nemam pojma, oko 20 klipa ovaj. 20 videa, od septembra fazom. Tako oktober, nešto, oktober. Kako tebe sad posle 20 videa, a pazi, 7 godine iskustva na YouTube, kako tebe pogađa negativan komentar? Znači, pazi, ti ja, realno, imali smo mnogo negativnih komentara kad smo ti okrenuli GTA da. I to. I to je bilo baš zeznuto. I za mama, na primjer, ona kad vidi negativ, padu u nesu. Dobro, ja i ona svađamo se da. Tamo po portalima s ljudima. Da, napravite neke fake accounte i svađate se s njima, ono, meni pišu sve i svašta. A jebi ga, nepoznato ti je. Kad radiš neki intervju i to. Ne želim na tebe da udara niko. Dobro, to onda, je normalno. To ti ona je osjećaj ružan i... Da, normalno. A sad... Ali, na primjer, posle 7 godina,
I sad imaš svoj kanal, mislim imao si ti ono benzin, sećaš kad smo poslavili 100.000 suba bez klipova, to je bilo tek. Ali na, taj kanal smo sagradili realno zajedno kroz trike i kroz sve što smo radili. Jel to sad pričaš da bi kanal delio sa mnom pare? Svakako leže na isti PayPal, tako da to ne moramo to, da, ja da pričamo. Ne, sad kao javno da gledeš kao... Trenutak kad ti otvoriš svoj PayPal, e onda padam ja u SS, tu gubim se, znači ne znam da se... Ne, meni samo daj da radim, ja... Ne, čekaj, znači, ko šta smo sve prošli i to, i realno sagradili smo taj kanal, ti si ga sad ono, ti si ga zapečatio sad da ti možeš to da radiš, vidi se to i po pregledima i vidi se o zainteresovanosti od ljudi, znači koji tebe prate. Ja sam ugledao analitike. Kod mene, na primjer, u analitikama najviše ljudi na mom kanalu između 17 i 24 godina, kod njega je između 24 i 35 i onda su ovi više od do 45 ili 48 godina i onda su ovi 17 do 24. Tako analitike govore da kod tebe je skroz drugačija publika nego kod mene. Ima i kod mene tih starijih, dobro, to je ali cilj. Procentualno je više kod tebe. E sad, zapravo nije to cilj. Ajde, ja cilj. Nije cilj je da te svi prate i da svakog interesuje to što da meni te prate svakog... mladi da pokušaju nešto u životu da urade. Što da ne bude, što da ne rade neke ove kako se zovu. Ali pazi, opet gađaš publiku koja to interesuje. Naprimjer, imaš ti dosta mladih, ono, od 10 do 20 godina koji se interesuju za to i naravno će gledati tvoj kanal. Pa stariji su tu da te ispravljaju. Pretežno ali i da nauče nešto. Ti pa, kada gađaš, da ti se razumeš u dosta zna stvari. Ja da, ali u CNC konkretno ne. Da, ali pričamo sve o tome. Ti kao lik koji pusti nekog stranog youtubera. Doktor. Ne pričam za tebe, kao stranog youtubera kada pustiš. Da. I gledaš i ti realno naučiš nešto. Iako si ti stariji sad od njega, na primjer, nemam pojma, ne znam sad da sa Balkana si neko gledao, ali i strance koje si gledao, možda su bili mlađe tebe i kada si gledao, sigurno si naučio nešto u nekom segmentu, u nekom trenutku. Da. E tako da i stariji mogu od tebe, iako su stariji. Ne mora znači, ne čovjek se učio. Ne kažem, ali kod nas je na Balkanu imamo ogroman problem što ljudi i ono što ne znaju mešaju se u to, razumeš? Nešto što ne zna ni on, a čisto da se napravi, ima oni pametnik, naš. Mišljenje je ko dupe, svakoga ima. Pa dobro, da, ali ja cenim svačije mišljenje. Da. Da li ću da ga prihvatim, neću, to je već na meni, razumeš? Ali da. Cenim, brate, jednostavno čovjek ima svoje mišljenje, izneo ga je, okej. Da. Okej, da li ću da ti odgovorim, ili ću da ga ignorišem, to je na meni. A ti da si ga izneo, kako god da je, tvoje mišljenje i poštujem ga. Tu je, napisao je komentar, brate, iz pazi, tvoje mišljenje dao i gotovo. Treba da, znaš šta, treba se razlikuje kada neko da mišljenje, kada neko da konstruktivnu kritiku i kada neko stvarno želi da ti izvređa na način da si ti glupi, da ti to ne znaš da radiš. Mislim, niko nije pametan. Svakome treba dobro, da, neka ima, način, neki ima, način pomoći. Naprimjer, nemam pojma, skoro ti neko komentarisao u fazonu kao nemaš mani... Da, nemaš nemaju pojma, o CNC-u kao da, on radi dugo na CNC-u, nemaju o CNC-u, ti trebaš još da učiš, što je, ono, realno jeste tako, on je napisao pravi komentar. Ali, napisao pravi komentar. A dobro, on kao znalac, kao čovjek koji CNC zna, napisao je pravi komentar, ali, razumiješ, primetio je kod mene nedostatke, što ja ne znam, i okej, okay, ali ja sam mjesec dana, i onda ima neverice, znaš, ono je, ej, to pričaju nekom drugom da ste sklopili za mjesec dana, znaš, to nemoj ovde. Da, to je drugo, to je ljudi koji se ne razumeju to i koji ne kapiraju šta si ti ne, zapravo. Ne, naprotiv oni koji se razumeju. A. Da, naglasiti on. Vajim, 4 godine radim, 6 godine radim na CNC-u. On upoređa sa sobom. Da, on upoređa da njemu trebalo 3 godine da ga sastavi dana i kako si ga ti sastavio za mjesec. Da, ne može da kapira sad da si ti uložio od tih dobro, YouTube i... mjesec dana uložio si, ono, spavao si 3 sata na dan samo da bi ga namestio, da bi ga sredio. Ja kad se hvatim za jedan posao, zato nije bilo klipova, zato što nisam radio ništa i ti si mi zamerao, a jednostavno takav sam. Ja kad sam hvatim za jedno, dok ne rešim to, posle mi je to nebitno toliko, nije mi više u glavi, pa u da, fokusu. Tako je bilo i za Strug, ono, kada si naručio, kada ti onaj iz Švajcarske posao. Yes. Ti si tad bio samo Strug, samo, znači imao si... Evo ga sad i ne diram, ne radim ništa, zato što još trofaznu struju nisam sredio da uvedem. Eto, vuče jedno s drugo, jebi ga. Trofazna struja je potrebna. Ja, kad kažem ljudima da ja na monofazno radim sve, da, ljudi se krste kako je moguće da ti izdrži 3x2,5 kabel koji ti dolazi u radionicu, da ti izdrži sve, plus kuća, plus tebi ovde
tri računara, brate, po 700-800 vati, da ne pričam dole. Da. Sve to radi na monofazu, to je baš ono zajebano, ne razumeš se u struju. Ne. E, u jednom preseku žice od 2,5 kvadrata dolazi, crpiš sve ovo što vidiš ovde, crpi iz jedne žice. Iz jednog kabla. Sve što vidiš, zamisli ga, iz jednog jedinog kabla. Od 2,5 kvadrata. Znači, trofazni sigurniji od 10 puta. Od... Ne samo sigurniji, i kvalitetniji. Dolaze ti 3 puta po 2,5 kvadrata. Dolaze ti 3 žice. Aha. I sad jedna žica ide za tebe. Mm-hmm. Samo tvoj deo ovde. Posebno je. Da. Nema veze s našim. Prizemlje kuće, drugi. Da. 2,5 kvadrata, treća ide za radionicu. Da. I sad nešto se desi u radionicu. Ne, veze nema ni sa kuće, tobom, ni sa kućom. Da. Vuče mnogo struje kod mene u radionicu. Ne vučem odavde, ne štetim nikome. Razumeš, ja vučem direktno. A ti bi na primjer sad mogao, kad bi se desio neki spoj, nešto kod tebe u radionicu, mogao bi meni da oštetio. Yes. Ne da oštetio, naravno, može li da ti izgori, da, može ako nešto se napravi neko sranje, baš ešće, može se napravi. Serio, ti nisam znao to tako ide. Da. Pa jebi ga, zato što sve ti dolazi jedna faza, jedna nula, dolazi ti dve žice u kuću, u objekat, razumeš, i te dve žice crpiš sve. Da. E sad zamisli da ti dolaze tri žice i razvučeš tri različite stvari da vučeš tri žice. Znači svaka za sebe radi, ni jedna nema veze s drugom. Da. E to je ono što hoću da u skorije vreme da odradimo. Sad ta papirologija kod nas što je, sačuvajme. Čekaj, kod nas trofazna može da se uveze. Da, sada ne znam da ljudi znaju, ne znaju, ali eto ovde je bar ono, može da uvedeš trofaznu struju i nema da platiš sad priključak trofazne, kao pre što su uzimali, sačuvajme Bože, po 130-140 hiljada. Sad 15 hiljada, 20 hiljada da plaćaš samo doplatak, znači dodatak. I šta plaćaš, oni urade? Ništa, već kabal mi smo pustili pod zemlju, razumeš, ono je došao do kuće. Aha. Jedino što treba sada dole u satu da oni povežu tri faze. Umesto... Jedna je vezana već. Još samo dve žice unutra, puste tri faze vam. Aha. I onda električar da dođe. I celu kuću. I da, ne, sve ti je povezano. Samo tebe raskači sa direktne, glavne, i vežete na jednu, prizemlje na drugu i pusti jednu za radionicu. To je to. Pa ovo nije puno posla, kao. Pa nije puno posla, ali je, kažem ti, papirologija, to sad idi, vadi iz katastra da si vlasnik ove parcele, kuće. To mi je smrt. To mi je smrt, nije mi smrt. To je najveće kod nas, što kada hoćeš tako nešto, evo sad kad smo išli za ličnu kartu i sve, koliko smo se iscimali. To što nam promenili broj kuće, nismo više 27 broj, sad smo 29 i zbog toga samog mi smo morali tripod da idemo za ličnu kartu. Ne mi jaje, mi smo 27 i dalje. Ja pišem i dalje i u firmi mi pišem. Mislim, firma mi se vodi na 27. Meni je... A da, sad bi trebalo da menjam, zato što neko promenio broj. Kako moguće mi promeniti da, kućni broj, brate moj mil. Da. Bili smo 27, sad smo 29. Pa di je 27 sad, koji? Mislim, glupost totalno. Alo, ispred nas. Mi se vodimo kao drvno BB sad, kao jasno, kao kosovska 27, kao sad. Čekaj da uđem, da mogu da uđem odavde u Stream Elements, pa da pustimo odavde. A šta ste, vrati se na komentar? Da, za te negativne komentare. Kako posle 7 godina, kako sad na tebe utiče to? Kako gadaš na sve to? U kojoj sferi? Uopšte? Da. Ili u nekoj sferi? U sferi, da li te to pogađa na neki način? Da. No ne, u sferi sada, ovo, kada radiš radionicu. Iskreno ne. Kada radiš iskreno radionicu. Ne. Niti za tebe komentari, niti uopšte za mene komentari, ne pogađaju. Kao pre, nema šanse. Ono da sada, ali pazi, sada ne komentariš u mene. Obratim ja pažnju. Naravno, svaki komentar vidim. Ja volim da čitam komentare, volim da odgovorim ljudima. Ali, ignorišem naravno. Da. Šta je sada bolje nego pre, ne brišem. Da, to sam isto. Znaš, ne volim ni da ga vidim na kanalu, da zabranim ulaz u kanal, zabranim da gleda. Ali sad više ne i to. Ima on svoje mišljenje, on zna zašto tako misli i to je to, meni je okej. Okay. Ja na primjer sad drugačije razmišljam o komentarima. Ja ih sada koristim da napravim sebi content zbog toga. Dobro, ti smislu, radiš druge stvari. Da, ali na primjer možeš ti da reaguješ tako i bez, kako se zove, bez
bez uopšte da praviš content kao ja. Naprimjer, pravim neki mimovani content da ja mogu da iskoristim taj neki komentar, nemam pojma, za vređenje sada što sam ja Rom ili tako nešto, mogu da iskoristim za video i da to napravim da bude, nemam pojma, polusmešno, zezanje neko i to. Ti, naprimjer, ne možeš da iskoristiš ako ti neko kaže da si glup za CNC, ne možeš ti to iskoristiš da napraviš video. Naravno da ne, ali mada mora se... ja bi to kod mene napravio, glup sam za CNC, pritisnem, on mi napravi to. Ja jesam glup za CNC, zapravo više nisam. Jer ja sam imao ovog Predraga iz Zarilja koji je meni, tad sam se i zapitao, znaš, tam mi je bilo ono, povuci se, ne pravi se pametan kad nisi, da. Znaš, zovem lika, dobro reče, htio bih da naručim sad, nemam pojma, neke stvari za CNC, tad je bio plan da ga napravim od nule, od početka, ono. Ja, sećam se, da. I on kaže meni, ja ne mogu i dan danas da se setim, eto, Predrag gleda, jel ako mu sinovi gledaju neko, neka mi napiše kako je on zvao ljude koji ne znaju. On je imao specifičan naziv za ljude koji ne znaju oko CNC-a ništa, ko te liči. I to ne uvredljiv, nego ponizan onaj. Znači ono, ponizite... Bukavno ti kaže, ne pravi se pametan kad nisi. Da, da. Znaš, i to me je ono trglo i vratilo nazad. Jest, u pravu je. I skidam kapu, da, u pravu je čovjek. Šta god da mi kaže, on je u pravu. Da. Jer ja stvarno ne znam. Kaže ovako, koliko osa ima jedan CNC mašina? Da, kad si... To je stvar koju ja ne znam. Tada, nisam znao. To je znači, to ti je... Znači, ne osnovno. Ne osnovno, to ti je ono... Kod more... dobar dan. Da, bukavno. Ja na telefonu kao, da se sad izvučem, pa da budem kao pametan. Ja kažem ovako, pa ja se u to ne razumem, ali ja ću da unajmim čovjeka koji će to da mi radi, razumeš? Kaj, znači, vete, sad kaj, se ja kao znači, ako se, radim. Ako se to ne razume, hoćeš da radiš to. To je isto ono... Nemam pojma, YouTube, kako se štaluje kamera da snimiš klip, ovo ono kao, ima čovjek kameramana za da, to. Da. Čovjek će da mi edituje, čovjek će da mi radi i thumbnailove, ja ću sam da sedim tu. Ma de, i kao, nego našao, u nebranu si groži kao sad, ajde, vadi se. Kako da se izvadiš, brate, zaglavio si da, se. Da. Ništa, ja mu kažem iskreno, ne znam ništa. Kaže, kad naučiš osnovne stvari, on je 15 godina valjda u tome, da. Znači doktor. Kad naučiš osnovne stvari, tad se čujemo. I sad se čujete. Naravno. Sada će priča stalo. E, onda sam, stvarno, YouTube, baš sam puštao klipove, literature tamo čitao, stvarno mnogo, dok nisam shvatio neke stvari. Ali opet, kaže mi ova deca koja upisuju sad za CNC mašine školu i da uče. Nema. Praksa je čudo. Džabe se ono u teoriji što ti oni... Teorija kao teorija u redu osnovne stvari da znaš, to je dobra informacija za glavu kad se pristupiš na kojoj mašini, znaš, brate, da, to je ono što sam čitao. Da. Ali dok ti ne pustiš glodalo da on pipne drvo i ne zarije glodalo drvo i ne polomi ga, nećeš da znaš. Da. Šta je sila? To je sila. Da. To je sila, neverovatna sila. Kad kažu ljudi ono što pišu komentare, da, nije CNC zezanje, nije to 3D štampač. E, vidiš, ja sam baš mislio da jeste. Ja sam mislio da je taj princip nekako princip ono... Jeste. Princip rade, isto imaju princip ose. Da, ali kao 3D štampač, učitaš mu tamo, pustiš ga i tako CNC. Ja sam mislio, naš CNC, pustiš mu, učitaš mu tamo u kompjuter, kažeš mu startnu tačku, isto kao što radiš sa 3D štampačom. Space, cepaj. Zato odvojiš jedno 40.000 evra. Za CNC tako. Za CNC. I onda pritisneš dugme, kažeš mu na kompjuter, pravi mi to, on kreće. Znači, sad će ti i drvo da, sredi. Da, to ti je laganica. E, brate, ovo je druga priča kad ti praviš nešto. E, samo da se zahvalim, 10.000 gledalca i 10.000 lajkova imamo na lajvu. Hvala svima puno na podršci. Veliki pozdrav. Jako, jako puno znači, ljudi moji, tako da, eto, dobrodošli svi i uživajte mi, eto. Mi nastavljamo dalje. Dobro, znači kažeš da ti se, što se tiče tih komentara, komentari ne utiču. Mislim, utiču naravno. Utiču, ali ne vređaju više. Mislim, ako pričamo o uvredljivim komentarima. Pričamo uopšte... O komentarima. Da li ti se, posle... Ajde, okej, kapiram, stvar kao što je CNC, tu ne možeš da se uvrediš, jer ne znaš.
Naravno. Ali oko nekih stvari oko kojih se ti razumeš, da na primjer sad uradiš ono što si planirao sa onaj korner, da radiš regips, da napraviš ono da. Što smo pričali. Ne, tu ne može niko da mu vredi. Kada bi ti neko rekao, da li bi ti se ego povredio, na primjer? Ne, tu sam doktor. Ali da, razumeš kao da si ti doktor. Kao tebi sad neko kaže za fotoaparate. Ja te slušam onog dana i sa Coletom i sa Igorom kad pričate te stvari. Da. Ja te ja ležim ovde i slušam te. Da. I, znaš, kad slušaš nešto što ti nije, sve, nemaš u glavi. Razumeš? Sve je to meni novo. Otvori blende, ne znam, senzori, ne znam da. Ovo, ne znam, unutra, što, vi znate bre, čestice, atome u samom aparatu. Ja pojma nemam. I zamisli sad kao takav, da se uključim s vama u razgovor i da kažem, ajde bre, daj bre. Ali to je neznalica koji dođe i kaže tako nešto. A pa to kažem, to kažem. Ali ne, ja ti kažem da neko dođe ko se stvarno razume i da ti kaže nešto, na koji način bi prihvatio tu poruku? Taj komentar. Na koji način bi prihvatio, da kažem, polu neka kritika, nešto, a fazon ti znaš kako se to funkcioniš. Razmislio bi prvo, možda grešim. Da. Možda grešim. Pazi, niko nije rođen naučen. Normalno. I razmislio bi i možda grešim. Ali u enterijeru. Da. U enterijeru konkretno. Od poda do plafona. Ja sam doktor. Vidi ga, vrate što. A ne, ali tu mogu da dam obe ruke, tu sam doktor. Znači, ne doktor. Magistar. Kaži ljudima koliko se baviš time da ljudi kapiraju. Pa znaju, 97. sam počeo da radim 24. enterijere. Znači, 2014. više radiš enterijere. Sam prestao da ih radim. Nego što imaš mene. Pa, bukvalno tako. Pa da, radio sam. Ti više radiš jedan posao nego što ja imam godina života. Idiot. Radio sam. Da. To da, je više, ono, znaš kad se razumeš u to? I tu sam doktor, ja sam plafone radio u 9, to danas, ljudima, majstorima, da kažeš ovako. Plafon, širine 4, dužine 9 metara, težak 2500 kila. Je bauk i u današnje vreme, u privatnoj kući, ne sad, ne znam, hale, lokali i tako dalje. Privatna kuća, soba 9 sa 4, 2,5 tone visi iznad glave. Konstrukcije i plafona 2,5 tone. Ne betona, jo, nego konstrukcije i plafona kojeg sam napravio. Kako ti od ti nisi školovan za to? Bro, školovao sam se kod Gige u šupu. Da, realno, nisi završio nikakvu školu. A, sad ne praviš sad arhitekta kao... nisi. Nisam, brat. Kako ti, kapiram praksa, ali kako ti, to ne razumijem sad nikako. Šta? Kako ti sad proceniš, na primjer, da u ovom, da ti si, na primjer... Ne, nema tu procena, to ti je kompjuterski. Da, ali... A, materijali, šta? Kako, da, tvoj mozak to, kako ti nisi, ti radiš to dugo. Dobro. Ali, nemaš onaj, ono, kako oni kažu, nemam pojma. Pa ja sam se prvo, ajde da ti objasnim jednu stvar samo. Ne razumijem kako da, ne znam. Evo, kako da objasnim. Ovo će da ti objasnim, pa će da dođeš na to tvoje. Aj. Da ne kažem, bili smo bez para, mi nikad nismo ni imali pare, ali hvala dobro, da ne pominjem tu stvar, pošto ta stvar je trajala da. I bila je dugo godina. Pera, ja radim zapravo za čoveka nekog, Velju konkretno iz Drvna, radimo u Banatu, Banatsko Novo Selo konkretno, radimo poslove, tu se ispostave problemi, imamo tamo, čovjek ostavlja te poslovi, ti poslovi stojali na pola, neki završeni. Ja sam se istakao tako kao radnik. Kod svakog od njih u kuću bio sam kao radnik, svako me je primetio da sam vredan, da pedantno odradim i tako dalje, razumeš? Da. Kad se sve to izdešavalo, povukla se ekipa, vratila se za Drvno, kuće su ostale nezavršene, i onda jedan od njih se setio, ej, hajde da ga mi pitamo, pa ako može da dođe da odradi. I onda me zovu. Aha. Razumeš? I onda si prvi put sam došao. Bravo, to je bilo prvi put. Koji ti je bio prvi put da si sam došao, ono, kao Banatsko Novo Selo. Banatsko Novo Selo. Da. Tamo sam se vratio sam. Aha. Znam gde smo stali. Da. Lako mi je. Da. Što se toga tiče, jedino materijali. Prvo nemaš auto, pa sam Belju, što sam sa Beljom. On imao Fiestonu malu crvenu. Aha. Prvo materijali nemaš, drugo nemaš ljude. Da. A ljudi, svi su na vreme. Znaš, da. Hoću da mi se to odradi. Koliko pare, toliko. Nije problem para. Da, ljudima je vreme. Pošto su inostranstvo. Da. I onda kad ti pukne ovako,
Dojna, sećam se, pukla mi 2000 evra po 10 evra. Ujebot. Po 10 evra. Ne znam odakle da pljačkala banku, šta radila matora. Ujebot. Ali 2000 evra po 10 evra. Brate, pederušu neku torbu sam nosio nešto. Ja, znači, spavam i držim ju u ruke. Će mi pljačka neko? Brate, 2000 evra za mene je ko kuća. Da. To je prvi posao koji sam nastavio u Banskom Novom Selu i posle se javi Pera, taj Slovenac. Aha. I tamo si se slikao kod njega kad si bio mali. Da. Evo on se posle javi celu njegovu kuću da pogodim da radim. Jesi ti to uradio? Da. Celu kuću si uradio? Da pogodim da radim. Tad je bilo, tad su bile male pare. A sećam se koliko god para da je uzeo kada se radi kuća, uvek je bilo... Pa jedno 80% za materijal, za ovaj, za alat opet ode. Jer zna da će to, i to sam od njega i naučio kada sam ja prvi put krenuo da zarađujem od YouTube-a. Naprimjer, ja sam prve pare dao za kompjuter. I sve, i plus. Sve. I plus nismo imali, otišli smo u minus za kompjuter. A sam znao, to što ti kažeš, ako sam ja sa ovim alatkama, ova glupo sitna, to je bilo, naprimjer, kad si pravio ti kuhinju sa jednim cirkularom, sam pravio celu kuhinju, funkcionalnu, znači ne samo da ima izgled, nego koja radi, koju mi sad koristimo sa jednim cirkularom. Da. Pa šta ćeš da, moraš da budeš mnogo glup da daš tolke pare na druge stvari, a da ne uspeš da napraviš opet nešto ono neverovatno. To jest. I da napraviš te pare, da kažem. Pazi, opet, ja prvi ne bi ovoliko uložio u nešto ako nisam siguran u sebe. Ti si imao jaku fondaciju za to. Već, dobro, ljudi nisu znali, neki ne znaju dan danas, enterijeri, ne za neke kič, za neke ovako, tu vidim tu i komentari. Ukusi su ti različiti, to, u to ne treba kakve ukuse da, ljudi imaju, da raspravljamo. Da, što nema teoretske šanse da ti sad... To je na svakom ponosu, kako on to vidi, okej, okay, ali ja radim da se svidi gazdi ko živi u tome, a ne komši, meni, Vesni, tebi i tako dalje. Ja radim njemu. Jel tebi ba to lepo ovo? Meni ovo ekstra, to sam hteo. Evo ruka. Pa dobro, ali nisi uvek radio. Čak da bilo je trenutaka kad nisi teo, bilo je protiv tvoje... Protiv moje volje. Protiv ne. To je, vređa, to je stil. To bi bilo vređanje tebe da ti to je stil, radiš. To je stil koji ja, znaš, do nekle idem, ali ne prelazim ono da zgazim samog sebe. No. Nisam volio da radim te lajsne, gipsane, šarene, Versace, ne znam, Žirići, ne znam, 300 džavola tih razlika. I na kraju, kad se to obradi, kad se ofarba, traže ti četkica, uzeš spray zlatnu boju i svaki onaj ponosob. Što ide onaj Versace, ona linija. To nisam. Ima treba. Ljudi koji vole, a ti to nisi volio da radiš. Ne, i ti si, odbio sam posao da, ceo zbog jednog blustera. Da, to aludiram, baš na tu priču da, kad si odbio. To je opet u Belvanskom. Zato što ti vređalo tvoj plafon koji si ti izmislio. Ne, znaš koja je fora kod mene? Realno, šta te boli dupe, šta će ona dokači? Ali ako ti praviš tvoj plafon koji je osmišljen na jedan način, ona kaže, napravi mi te plafon, ali ta svetla što staviš u sredini, ne žalim to, ja ću staviti moj luster. Vređa ne, tebe. Ne, tu otpada i plafon. Znaš kako kod mene? Kod mene ti je kad uđem u prostoriju. Neverovatno, ali istina. Ja je vidim gotovo. Da. Da, imaš neku viziju. U sekundi dobijaš ideje, šta sve može. Imaš viziju. To je bilo kad uđeš na glavna vrata. Stepenište, to sam sanjao. Da prolaziš kroz katalog, ono stepenište je... Bro, da. To je nešto najlepše. Sećam, to si pravio arčike onda. Pazi ovo, stepenište ide ovako, a stubovi ovako sa strane, gore, gelenderi, tamo su sobe, ovamo su sobe, a ti se penješ ovako gore. I tu iznad. Tu je trebalo da bude plafon. Balkon, ne, da se usereš. Da ima onako balkon da vidiš stepenište odatle. U tom fazonu. Slušaj nju. Nene! Pero! Še je sparjasta? Ja sad pravim se da ne znam rumunski, znaš. Aha, aha. A ona je Rumunka. Aha. Kaže, šta ovaj priča? Uzmi puci mikrofon. Kaže... Ne, ovamo, ovo, ka meni, to. Kaže, toš dingura. Kaže, čuti, zatvori usta. A ja čutim i sad, daš, pustim ih da njih dvoje pričaju. Da. Ma ja neću to što on priča, kakvi plafone oči tu, znaš da smo pričali za luster, smo kaparisali, na rumunski sve. Ja slučam. On joj kaže, pusti da čovjek završi, kad završi čovjek tek onda. Ja kažem, bacim se u njihov razgovor i kažem, Pero, gazda, aj bolje da ja ne završavam.
Gleda sad u mene, otkud meni jezik? Da, tebi jezik. Ideja da uopšte... Ne, otkud meni jezik rumunski? A, ti si pričao na rumunski s njima? Odgovorio si na rumunski, seri. Ja sam ušao u njihov razgovor, oni pričaju o meni, kako neće tu da radi ništa, hoće staviti onaj ustav iz Rumunije što naručila. Usraj! A ja uđem u razgovor i kažem, e, ne, da ne bi ja čekao na kraju da mi kažete to, bolje sad mi recite šta je problem. Ova već zapaljena, dakle, meni rumunski. Nastavila je razgovor, ne želimo tu da odradimo to, hoćemo da odradimo taj luster. Ja kažem, okej, a Laza me doveo iz Banatskog sela, što smo mu radili kuću. Da. Kaže on, ja kažem, ajde da ovdje završimo, Laza, samo da me vratiš nazad kod tebe. I sad Laza zapanje, što ostavljam posao, brate, to je cela kuća, a nema, zna da nemam. Znaš, jednostavno, ne želim da radim nešto, što nisam taj tip, nemam taj stil, kičeraj, taj, jednostavno ne volim. Ne voliš to. Znaš, rekao sam nikada neću da radim te lajsne i nikada ih nisam ni radio. Da. Od kad sam počeo da radim gips, do kad sam završio sa gipsom, nikada nisam radio kič. Da. Te, samo za nekog da. I ovaj interijer što sam radio, kič. Razumeš? Dobro, što kaže o ukusima, to nikako ne treba da se raspravlja, to uvek ide na neki način. Znaš, uvek svako ima svoje, to je njegovo, znaš, ona, ako on napravi tu kuću, on ima pravo, a ako hoće stavi da nacrta slona na zidu, slon će bude na zidu i, znaš, boli ga dupe. Tačno, kako tako. Ti ideš na neki, ono, ti si uvek volao neki moderni vibe, onako da ima. Uvek sam bio nešto napred. Ovo niti se svidio, ovo što sam ja to od moje sobe da napravim, to ti je bilo ružno. Shvatio sam šta hoćeš, ali da. Nije za ovo podneblje, razumeš? Ovo je neki američki stil koji ja jednostavno nikada nisi ni ti bio, ja ne znam, gledao si mnogo preko YouTube-a i zato si skonto da je tebi ovo okej. Okay. Meni, eno moj stil, ono dole. Da. Razumeš, granit, čisto bela boja. Da. Nikad ne dosadi bela. Znaš, bela ti je prosta i linija je prosta stvar. To su dve stvari koje nikad ne dosade. Prosta linija i prosta bela boja. Znaš, svaku boju koju bi stavio na zid, vremenom, jebote, smara više, gotovo. Da. Ali bela ne može, zato što je prosta. Da. Bela, brate, belo. Zašto su svi plafoni beli? Pa realno jebote sad kad malo... Dobre jebote kurac! Sam ja vidio nekdo farban plafon? Ne znam. Jeste jebote, svi plafoni su zapravo... Gledaj ti sad si mi ubio mozak! Pa dobro, ima di koji farbaju. Ali ono, klasika ti je beo plafon. Da. Pa samo refleksija bele boje na dole ti je i daje ti onu neku toplinu, neku svežinu, neku svetlost. Dobro, meni je dole, na primjer, ja volim našu dnevnu, ali mi je previše... I meni je previše... Hladna mi je. Da, hladna, prazna. Treba to se doda stvari, znaš, da bude malo ima vremena. Živi bili, polako, zdravlja samo. Sad smo, nažalost, dali sve pare što se tiče ovo za podcast, tako da trenutno para nisu, prave para nema. I tako, aj čekaj, pročitam neku donation, da im samo, ok, odakle smo krenuli. Da, hvala Nova Carne jednom euru, hvala puno Emine, hvala ti na 40 minuta, pazi, hvala ti na membershipu. Brka kaže ovako, pozdrav svima da ste živi i zdravi, želim da ti kažem mnogo si uz napredovak i doveo si kanal na takav level, nikad se nisam nadao da ćeš odraditi sve ovo, puno mi je srce, zaista ponudio sam na live-ove bolje nego stranci i sad ovo, svaka čast, izvini na dužoj poruci, hvala ti puno na jednom euro, brate, pozdrav, hvala ti. I pročitam samo još jednu, čisto da imam ovdje presek. Hvala Delkić na 10 euro, hvala puno, a mogao si neki korner da... bi neki korner da se da Ćaletu s ciljem napraviti set za podcast. Želja mi je da vidim dokud idu granice mašti kreativnosti tog čovjeka, poštovanje. Hvala puno na 10 evra. Eto, na primjer, da mi napraviš pa nemaš ni jedan korner. Podcast, pičku materinu si mi popunjeni. Šta misliš o... Ne. Šta ne, ja sam odmah razmišljao o tome. Taj deo nam stoji neverovatan, a vidi kakva nam svetlost tu, kako sve imaš. Sve imaš, da. Imaš i ovo da spustiš kad želiš da spustiš. Taj prostor je super za te stvari. Da.
samo da se zatvori taj neka prozor. Neka svetla koji... da se dodaju nešto lijepo. Neka svetla se dodaju okolo. Ma tu može svašta nešto efekt, se uradi, ali o tom potom. Eto, ovo je prvo. Za početak sedimo u njegovoj sobi, tu smo... Treba opušteno bude i ovo je realno ljudi za slušanje, mislim, retko ko će od vas da sedi i da gleda ovaj video, iako je kvalitet, moram da kažem, jako dobar. I vjerojatno sad vi koji ste ušli u neke druge tabove i slušate nas, vratili ste se na ovaj da vidite zapravo kvalitet, pošto sam ga pohvalio. Ali da, lepo je vizualno to vidjeti, ali lepše kad je video, kada je live, drugačije je, jer ne možemo mi sad da kontrolišemo kamere i sve to ovdje, na primjer. Zamislite mene. Može, ali mnogo bi kablova bilo upustilo za upotrebu. Baš mi to ide na živce, to smo i rekao. Bilo bi zaznutno. Tu sa 2-3 kamere, 2-3 kadra i tako dalje. Da. U live-u to ne, ali za klip naravno da bi bilo ekstra i čak i gimbal ovaj koji prati lik. Li mrda levo, desno, vozi i tako dalje. To sve može, ali to su efekti koji se rade u klipu, a ne u live-u. U live-u tu bi bilo kablova, ja ne bi smio da ustanemo da... Ajde, pokaži, upustvo pa za kablo. Pa evo, upustvo, to jučer sam radio. Imamo, kaže, jučer smo testirali sve. Da. I radili smo kako se zove, ajde, kako sad, kako ćemo kako da sedimo ja da pušim i to. Cigaru i da pijem kafu, znači, da. Kako radim. Sa levo, desna mi ruka. Znači, sa desnom rukom uzimam kafu i provlačim je do sebe ovdje di mi usta, sa levom vatam cigaru u ruke i, znači, pijem, ali ne srčem, pošto ovaj mikrofon opasan, sve se čuje. Znači, ne srčem, kafa se guta, gurim. Zato sam rekao Vesi da mi pravi ovu kafu ladnu, da mogu da pijem ko sok, ko vodu. Znači, a ja ne volim upustva za upotrebu. Ja volim da bude spontano, normalno, brate, sednem i pričam. Pazi, može i da bude opušteno, kao što si rekao, bubice. Bubice meni okej, okay, ja ovo mi nije opušteno, ovo, isto. Ovo. Meni ovo dojaja samo zato što znam da ovo sutra možeš da pustiš bilo gde i da kvalitet bude studijski. Dobro, to jeste. Ti to mi, znači... si taj koji voliš kvalitete. Ja volim kvalitet, brate, ali... Meni ovo nije strašno vidio, ja sedim laganica, pričam s tobom, držim ovdje tale, dam je, komentare. Držiš ovaj, spremio si pitanja za mene i teraj. Čekaj da vidim šta kažu komentari. Imamo, kako se zove, meni spamuju dosta lajkove, koliko lajkova imamo na streamu. Ljudi, skroz je nebitno, ali hvala vam u svakom slučaju. Jako sam srećan što imamo, koliko već imamo, nemam pojma, ni ja sad ću da vidim, da uđem ponovo. Imamo 16.000 lajkova, hvala puno, hvala svima. Hvala svima. Pročitao sam ovdje komentar, ja mislim da znam priču koju bi ti ispričao, ali eto da te pitam, koji je tvoj najveći blam? Imaš neki onako... da znaju svi ili da ne zna niko? Da ne zna niko, mislim, nešto što bi onako sebi zacrtao onako najveći blam u mom životu. A blam? Blam, kao da, kao izblamirao si se strašno. Ja mislim da znam jedan, to si jednom i pričao, ja mislim, u live-u. Kad si ubuo dve različite patike, otišao u grad. To je, kažeš, možda jedno, ono... Ne, ali sigurno imaš gore. Ne, sad ću ti kažem, to su stvari koje me nikad nisu blamirale, zato što sam bio bez patike. E, pa, dobro. Znaš, sad. I ne može da me blamira, ja mogu da navučem dve različite nogavice pantalone, divim. Pa viš, ti ma si mogu, jako spretan ja dečko. Evo ko me zna, ako ima nekog komentare, ja vas molim. Ako ima neko ko me zna iz Alibunara, neka napiše da li se seća kad sam sam sebi šio pantalon. Sam sebi si šio pantalon. Kunet se tata. Ja sam od svih, Borko me zna iz Alibunara i njemu sam pravio i meni. Ja svake pantalone rašijem ovdje. Znam i onda ih onako i onda su imaju onaj, tad je bilo moda tako, da, sve, sam da, to si mi pričao, da. To su stvari koje mene odelo, blam, nikad me nije bilo je vreme, bre, tad sam neko izgubio pare, ja sam našao. šta je pričao? A, to nije za javnost. Seri. Je, dobro jeste, ali to je bilo dok sam bio u Alibunaru, dok sam živo u Alibunaru. A ko će sad da te dira? Neće niko, ali ako se pronaće, to toliko godina niko nije znao da šta se desilo zapravo. A šta se desilo? U diskoteku jednu. Pa to je bilo davno diskoteka kad postoja. U diskoteku jednu noć mi osvanemo svaki put. Da. Tada jedan dečko, možda... Moje godište možda malo mlađi. Čekaj, sam da te pitam jedno mnogo bitno pitanje. Jesi se gasirao tad? Kako?
pa si bio gaser neki. Yes. Jesi. Yes. Ozbiljno jesi. Ne, ne gaser, ali sam bio, ajde to kažem, mangup. Ali volao sam da se bijem. Volao si? Da, da. Volao sam da se bijem. Na pogled se bijem, ne na reč. Pa ne mi zbo ovaj nožem, da. Zoran. Da. Ali to nije bilo zbog tuče, to je bilo što zbog smo borali ruke. Da, zbog devojke što je vidjela kako si mu borio ruku i izjebo si ga načeo. Dva puta. Dva puta. Pa kako čovjek da te ne bude. Dva puta. I gajbu piva, plus, to je bilo kod Pajevića. A jeste radili ono da stavite stakla sa strane pa kao barate ne, ruke? Ne, samo smo barali i ja sam ubedljivo bio tu, da kažem, ajde, najjači što tiče. Tebi ruka, meni je fascinantno, zašto ja nemam tvoje ruke? Tebi ruka ogromna. Znači, stavi ovako pored. Znači, gaj ti kolika je njemu ruka, ljudi. Ja sam, vrate, ko neki pizdoliza, dvote, šta je ovo? Peži, radnička, bre. Radnička, koliko je uglja ova ruka izvukla, jao, koliko sam, beži, smotiku. I šta kažeš? Gde sam stao? Da, znamo da je skupio pare za more. Da. Buržuji. Pa znam tu priču. Dobro, ti znaš, ne znam niko. Ajde, priči. Ima pare, pun ko brod. Kurči se stalno. U gaće drži. Pare drži u gaće? Da, drži u gaće. I sada, kako ja da mu uzmem? Ne postoji, kada mu zavučem ruku u gaće, brate. Znači, ne postoji šansa i način. Ali to su te lude godine, jebi ga. Da. Takvi smo bili, nenormalni. Ja, pili smo kočanka, svi pijemo, strašno. Skidamo se. Došli smo na ideju da se skidemo, zapravo ja sam došao na ideju. To je jedini način. Ne, se, da ga njega na tega da skidemo. Jebote. Skidamo se sad, skidamo majice, skidamo pantalone. Sad idemo do daske, skidamo gaće. I kako... Kako se završila priča? Tako, ja zgazim pare s nogom. Ne, igram se. Ja i dalje, blesavim se i dalje, ali pare su zgažene. Noga stoji na parama. Ne, čekaj, stavimo ovo. Vi ste gole igrali. Da. Pa ko se seća iz Alibunara zna, brate, to je bilo ludnica. Pa čekaj, ti kažeš ove generacije su nenormalne. Ne, to je mi bilo zbog toga ideja. Ma dobro to, i vi ste se, ali bio... niko nije znao tu ideju da ćete vi se skidate goli, brate. Znači, svi, to nismo jedini, ti si jedini bio tu koji je imao u mozgu skidamo se goli da bi ja uzo pare. Dačno, a tako. Svi ostali su bili u fazonu Skidamo se, brate, ponelo nas muzika, piće i teraj. Ja izgazim sa ovom nogom, ne mrdam. Ni levo, ni desno. Desna noga mi radi sve, ja drndam se, igram dalje, ali leva noga ne mrda. U slučaju da se seti... Da. Znaš? Da, kao. 15 sekundi kasnije, ja se savijam, uzimam, taki go izlazi napolje. Jebote, živo tebe vidim. Di granje, di špalir... Zavučem ja rišće, preko ulazim unutra i igram dalje. Aha, pametno. Sve se vraća, sve se plaća. I on jedan pokaže, gasi muziku, mamu vam jebem. I jao, pare, ne zna di su mu. Ne, gasi seri. Muziku! Zatvori vrata! Ovaj zatvorio vrata, vladica. Ne stale mi pare. Ma, brate, kako, gde da im metem, brate? Ovo je isto pored mene, ovo je isto. Svi goli. Gde im metemo, brate, si lud. Da. Gde su stvari? Sad pretura se stvari, nema ništa. Trenemo jaje, to je bilo nekih marke, 150-200 maraka, razumeš? Da. Za njega su 200 maraka isto ko za mene 20.000 evra. Apsolutno ništa. Zabole ga dupe, ali tog trenutka zakrvavelo mu oči, on pijan isto kao i mi. Da. Do ujutru tu je smoreno sa situacija, nestale su pare, neke uzeo, ja lopov. Šta da radim, brate? Ja, mene zna niko lopova. Krao sam u prodavnice, čokolade, gotova jela, paštete. Ali tu me puštali. Znali da kradem, i za mene, i za braću, i za sestra. Ajde. Kad me vide u avgust mesecu perinu jaknu u ovo... Znaju da si spreman. To je to. Kao ovaj došao. Vrući ne, a stvarno me puštali. Stvarno me pušta, eto, taj Miša, novinar iz Alibunara, pozdravljam ga ovom prilikom. On najbolje zna moju situaciju i najbolje zna šta se sve izdešavalo u Alibunaru. Sutra dan. On vas je izlikao. Ja sam Rockefeller. Šta si ti? Rockefeller. Znaš koji je Rockefeller? Rockefeller. E, taj. Dobro. Od sutra ujutru. Znači, ja ne mogu da čekam do svane. Ja sam bogataš, bre. Yeah, od ujutru. Šta se stišalo? Šta si uradio s njim par? Slušaj me.
pravac autobuska stanica. Za Beograd. Karta za, autobuska karta za Beograd. Odmah, za Beograd. Karta za Beograd. Svaki gasa kad ukrade pare. Zeleni verac. Patike. O, shorts. Ne se. Majica. Naočare. Sve sam kupio, bre. Gasa se ubuko. Sve sam staro bacio. Ne se. Da, sve što bilo na mene, sve sam bacio. Ubuko sam se sve u novo. Ušao sam na zeleni verac u WC. Tr, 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 tr. Presvukao sam se, sredio sam, znači ja sam sebe na izlog nisam poznao. Ja, what? Nov čovek, bre, promenilo me časkom 200 marke. Šta je problem? Kako da se vratim ovakvi lepu alibu na šta? Znači ima da strčiš ko zvezda kad uđu u mrak, vrata, znači, znači znaju da ovaj ušu neke pare, a ovom fale pare, a ovaj iz nekog razloga tražio da se svi goli skidaju. Znači ovo ti si taj. I? Kako da se vratim u Alibunar? Nekim da mi Jana kaže kakav mi kvalitet live-a. Sluša. Dobre. Kako da se vratim sad nazad? Svi će da znaju. Svi će da znaju da sam ja. Da, pa prvo, odakle mi stvari? Patike, nisu to original. Razumeš? Da, ali opet brate, je razlika od onog što si nove. Nosio. Ja bih ga, tu sam se iskaljao. Koliko sam mogao da se iskaljam. Malo sam se poderao, malo sam iskaljao patike, malo ovo, da ne izgleda novo. Da. I prošlo je, stvarno je prošlo. Nisam izlazio 2-3 dana tako u javnost, napolje, u selo. Da. Ono i... Ali, zašto sam tu priču krenuo? Da završim kraj zbog onog blama koji si pitao. Da, koji da, blam. Da. I da li mi je blam dve patike različite? Da. Zato što su te patike koje sam tad kupio, nosio sam ih, ja ne znam, sigurno godinu i po dana. Da. Do faze raspadanja, kad se odvali ceo džon, da. I kad pertlama prebacim ispod, pa vratim da, gore vežeš, i vežem, da mi ne ispadne, da ga ne izgubim. Da, da, da. I tako sam išao. Da. A čarape na noge, pošto sam imao mamu, veliki pozdrav za moju mamu, nikad nam ništa nije prala, niti smo mi, niti ona. Samo je sečem i gornji deo stoji. Kunati se tata u život. Jebote, to si mi pričao kad sam bio mali, ja sam mislio sam to, ja sam sad se toga setio, teo sam kažem samo si gornji deo da izgleda kod imaš čarape. Da. Ja sam mislio da sam ja to umislio ili da sam, nemam pojma. To je stvarno, to si mi pričao ti, da. Da izgledaju lepe, pošto su se poderali od ispod, nemam ih, ali od gore da izgledaju da ih imam, ali ih nemam. Da. E, kad me to nije bio blam, da tako, ja ne mogu da imam blam. E, jebi ga sad, ne mogu, si se usro negde, jebote. Nisam. To da nisam. Si rao, nisi bio sam nigde. Kad se usro neko. Ali nisam se ja usro, nisam se usro. Mora blam. Nešto si se ispalio. Jebote, blam. Da si se ispalio, vrati, da si nemam pojma. Imam neugodne situacije, mnogo, ali blam. Ogovarao nekoga da je taj neko bio iza tebe, taj neki. Vrati. Izađi mi iz te situacije, ladno. A. Pričao si za njegovog oca koga mrzi. Tu sam doktor, da. Čekim šta kaže. Jako se zvećam što imam oca koga mrzi. Tu sam doktor, da. Ne, dobro, zvuk je stvarno perfekcija. Ne, dobri mikrofon. Svaka ti mikrofoni su stvarno da ja... Svaka ti čast. Ja ne bi ništa menio, meni super ovo ovako. Mislim, ja sam sad gost, a sljedeću emisiju... Koga će pa ne, zoveš, pazite, znate šta bi ja ljudi, ja bi da ovaj podcast, jeste se zove Muđa podcast, nisam znao kako da ga nazovem, teo sam prvo Muđa kasnije, kao ono, kasnije od svih live-ova, igranja igrice i to kao pa Muđa kasnije, kao ono, gde me vi zapravo ne znate, u smislu, nisam ja drugačija ličnost, ali gde ću ono, normalno, neću ja sada ovde blame i da, znaš, drugačije je jednostavno kad radiš podcast, drugačije kada igraš igricu. Komentarisanje ovde već neke drugačije su i teme u pitanju i to. I onda sam teo da se zove kao Muđa treba... kasnije, ali na kraju Muđa podcast sam ostavio baš zato što, brate, na kraju dana jeste podcast, pa ćete vi da vidite da sam, ono... Pa dobro, podcast je nešto totalno drugačije na kanalu, novo... A viš kako ide nas? A? Kako ide nas? Gdje ti nas? Eto ti kako. Muđa podcast, prvi podcast... I hashtag 001 i onda da, uvijek će da bude tako. A dobro, u zarezu, u zagrezu, sad i gost, koji ti je gost?
Ne, nisam pa to, ovdje bio si gost iznenađenja. A, gost iznenađenja. Aha, a sljedeći gost će da najaviš pre ko će ti bude gost ili... Da, na primjer, za sljedećeg bi volio Janu ili Saneta i onda sljedeći live da uradimo u fazonu, da pustim to na Instagram. Da. I oni tamo da postavljaju pitanja lepo i ja onda kroz ta pitanja da prođem ovdje. Da, ti si onda... domaćin uvek, sad gosti, da, možda imaš nekad jednog, neka trojicu, neka dvojicu, sad zavisi kako ćeš koga da zoveš, to je tvoja stvar. Da, to je skroz, znaš, možeš da biraš šta ćeš da radiš, ali u tom nekom fazonu bih ja volio da idu podcastovi. Znači, ne, da... ja sam ti rekao i u samom startu da je to zdrava ideja, zdrava stvar, možeš da pokažeš sebe i tog nekog koga dovedeš kao gosta u drugom svetlu, nekom svetlu. Da. Da nije sve u sprdnji i zajebanci, naravno da će da bude i u podcastu, ali znaš, ne možeš ti sad... Ovdje su drugačije teme, jednostavno, drugačije te gledaju ljudi zato što imaš drugačije mišljenje o nekim stvarima o kojima ne pričaš u live-ovima i u klipovima. Ja ne mogu u klipu gde radim kanalice da pričam o naravno nekim da ne. Naravno mojim da ne. Ono, mišljenjima o nekim stvarima. Naravno, svako će da kaže da ima drugačije, neko neće se složiti sa mnom. Ali apsolutno me ne interesuje, znaš, ja sam ovdje da kažem svoje, a u komentaru... Dobro, ti si ovdje kao domaćin, razumeš, i ti trebaš i da spremiš se za gosta, koga zoveš, sad bit će Jana, Sane, okej, okay, ali zvaćeš ti goste koje ne znaš koliko znaš sve nas zajedno, znaš. I onda moraš da se spremiš, ipak, dobro, ti znaš celu scenu, ali ne mora to da bude youtuberi, to možda bude iz bilo koje sfere. Ja bih voleo sa youtuberima, zato što mislim da ima tu, zato što prvo imamo zajedničku stvar, YouTube. Dobro, radimo da. Na istoj platformi. A drugo je, volio bih da vidim način razmišljanja, pošto ja vidim kroz live-ove i kroz klipove, ali volio bih da ovako, znaš, sedneš face to face, da pričaš o nekim stvarima, o poslu, bilo čemu, i da čuješ njihovo mišljenje i onda da vidiš koliko pitaj zapravo... Mene. Eto, ja sam YouTuber. Pitaj me o poslu, pitaj me neka pitanja, si spremio ove da pitanja za mene, kako pa sad? Pa juče si izašao iz poziva sa Discorda kad sam krenuo da pričam o kako YouTube ovo ono... Pa znači izađem iz podcasta. Smorio si se, nemoj ti mene ne, volim ne, ne, to. Ne. Šta ja radim i šta ti radiš zapravo je kao nebo i zemlja, razumeš? Ogromna razlika. Razlika i tu ne možemo da se mešamo jedan drugom. Ja mogu da se mešam u tvoj, zato što sam radio s tobom. A ti ne možeš da se mešaš u moje zato što nisi nikad radio ne ni za jednu mašinu. Ne možeš se mešaš mene, nemoj ti meni da upacuješ da je moj gaming gokurac. Ne. I kao ti možeš ga kapirati. Ne, nikad čekaj. Nisam rekao da tamo posao da podcenim nešto što nas je dovelo se. Ovdje desmo. Zajebavam se, slušaj. Pardon, pip. Pip. Ne. Zajebavam se. Ja pričam... Ja mogu da ti kažem sa youtuberske strane način na koji kanal treba da gradiš. Kako to treba da funkcioniš. Ti si juče, na primjer, kad sam pričao da je treba imaš te manje se... projekte. Da. Da. Da napravim kuću za tice. Tu smo stali ali, i tu smo gledaj, završili. Ali gledaj, tebi je to smešno. Ne, nije mi smešno, ja ali znam. Gledaj. Ja sam... Zamisli kućicu za tice, ali na CNC-u da se rade one, ali ono, to mi je da ovo, radiš na struk. Ali ne... Znači, toliko mi je taj klip, ne znam da li će... Šta ja tu mogu da napravim kao klip? Od nečega što se zove tica i kućica. Ne mogu da napravim kućicu za jato tica. Znači ti kažem. Razumeš me? Znači kućići. Kuća za kućiće. Proveo sam skoro 4 dana, cela, 5 da. Za tu kuću. Dve nedelje nisi izbacio video. Ovo je kuća, brate. Ovo je kuća, ovo je... Ali šta je kućica za ptice? Pa mala. Ali i kućica za pse je mala, ali šta si ti uradio od toga? Napravio pa jedino... si kućerinu. Dobro, ali treba da žive 3 kućeta. Ali da, ali ptice, ne moraš da napraviš veliku kućicu. Kao što sam pravio za pse, uzao si malu pa si je samo povećao scale, znači da. Pravimo ovo. Da. Kućicu za ptice možeš da ukrasiš, imaš CNC. Jer ne bi bilo fora da cijela bude ukrašena u nekom fazonu, na primjer sa strane, onako na jedan onaj zid, normalno da bude onako iscrtana ptica, onako ispupčena, ono, znaš, ono, da izgleda... Pa dobro, da, da to ima su stvari, neki fazon, stvari ideja, ono, razumeš? Da, pazi, ljudi koji te gledaju ne žele da svaki tvoj projekt bude neverovatno jak. Ali ja osjećam da trebam... Ne, ti ćeš to, da izgoriš brzo. Ne, ja ne mogu da izgorim još jedan ceo život da živim od 70 godina. Izgorit ćeš, izgorit, pa nisi ti svestan. Onda ti nisi svestan ne, ti šta nisi ja svestan u sebi imam. Šta je YouTube.
A ne, ja to ne gledam na taj način. Ja se izvinjam. Ne možeš na taj način to da gledaš. Na način na koji ti gledaš to kao izbacit ću... Naprimjer, ti ako hoćeš da izgradiš YouTube kanal. Da. I da imaš vide koji se gledaju. Naravno ti vide i da zarade neku paru, zato što ne želiš da daješ tolke pare na, nemam pojma, materijal i na sve, a da taj video ne povratite pare nazad u nekom slučaju. Jer kod tebe content drugačiji. Ti na tvoj content možeš da zaradiš mnogo veće pare nego ja na gamingu. Da. Jer tvoj content, tako to funkcioniše jednostavno. Da. Gleda se više, duži su videi, duši kod mene su duži videi, ali nije sve zanimljivo kao kod tebe. Tvoj jedan video koji ti izbaciš su kao 10 trka koje sam ja izbacio 2016. Ja tako to upoređujem. Ja gledam koliko truda treba za tvoj video, koliko treba od truda za trke jedne. Ja sam to negde procenio, znači mojih 10 trka što snimimo i izeditujem, izbacim, je kao jedan tvoj prosečan video. Znači ne gledamo sad CNC, CNC je malo zajeban, CNC je baš zajeban. Dobro, ja ne bacam ali sve ako... na CNC. CNC... Ali gledam taj video koji si ti radio, taj projekt koji si ti radio. Da. CNC ti je do sad bio najveći projekt koji si radio. Najteži, ja mislim da jeste. Dobro, da, najteži da. Realno najteži jeste. Da. Najteži da. I onda, da, kad pogledaš sve ovo sa strane što si radio, neće više nije biti toliko strašno. Projekata. Oni su pogrešno su me shvatili mnogi. Neki sva znaju šta sam pričao, šta sam obećavao, šta sam rekao iz početka. Da ova CNC mašina nije od nule krenula od mene. Normalno, da. Tu je bilo i ti kad si ono snimio, kad su je doneli. Da, doneli su konstrukciju. Jednostavno to je bila konstrukcija, gola konstrukcija sa obradnom glavom, sa osama, koja je bila za ravnanje ploča. Da. Ja sam je na to u osnovu uzao. Niti sam znao da ona radi. Da. Kako funkcioniše. Niti sam ja dobio sve uz nju. Prvo dole, si znaš sam kako je bilo kućište ono, od kompjutera ono, što je imao ono kućište ono, ne, sa onim žicama. Je došlo, ono kad je došlo, kad si ti meni rekao koliko si para dao, i kad je ono došlo, kad sam ja ono video, gledam, okej. Okay. Meni nije smelo to da se desi, puf. Nisam pomislio na taj način, ja sam verovao da ćeš ti da se potrudiš da to namestiš, ali u tom trenutku kako je to došlo, kako je to, znači ne sad, ti ćeš da je središ, nego kad sam je video, ja... Meni je... Par otišao. Zašto sam ja to uradio? Evo, najiskrenije sad, ni ti ne seš. Da mi naučio. Baš namerno si uzao takvu, da bi je... Da bi naučio. Uzao si ovu najgoru moguću. Da bi naučio. Ujebem te. Zamisli da se učim na mašini od 15-20.000 evra. Da, to ti nema smisla. Nema smisla, ne bi naučio ništa. Dođe ti mašina od 15.000 evra u kuću i ti sada na nju da naučiš, da kontaš mašinu, šta da kontaš? Sve je zatvoreno, sve je sređeno, sve je upakovano. Samo pritisni dugme, što ti kažeš malo pre, ono, hoću pritisni dugme. Šta bi ja znao? Znao bi os. Ovdje dam svaku žicu. Da, znači, svaka žica moja. Da. Svaka žica na toj konstrukciji je moja. Evo sad sam rasturio obradnu glavu. To je sve to su. Cijelo sam rasturio. Sad znaš da je spojiš opet. I znaš da je sad znam bolju da je napravim. Da. Sad znam da se sprdam sa njom. Da. Zato što sam... Iz početka učio. Da, to je čar modifikacije, zato što možeš da je modifikuješ kako ti želiš. A kako da radiš na nečemu što ti dođe novo, zapakovano, sređeno, ukockano, da ne vidiš njenu žicu, ne vidiš sve u kutiji, sve zaštićeno. Da. Šta? Ajde ošrafni šrafaj, to je grota i da radiš. Da. Na ovim se uči. Da. Pa sutra, preksutra, napravim drugu. Da. Napravim skockanu. Ej, znaš, 3 metra sa 2 metra mašina. Ona košta da je kupiš 14.000 evra. Pravljena, ne da kupiš, ne daj Bože da pitaš koliko košta nemačka, italijanska mašina da ti donesu, da naručiš mašinu. To ti je od 40-50.000 evra pa na gore. A da ti ne pričam za laser. Da. Što možeš naravno da ugradiš i novu, još jednu glavu da sadiš da uradiš laser. Da. Ne, meni čekaj, sve ovo... Čekaj, to laser koji stano topi, ono, cepa. Laser koji seče, brate, seče metal, seče sve živo. Da. Graviranje, konkretno graviranje, radi se ali to je moje sljedeće što će da idem. Da. Za sada, kad shvatim sve što se tiče CNC-a, kad napravim CNC koji sam rekao da ću napravim, e taj će biti od nule. Ne mogu ja da kažem, e ljudi, e ovo vam, mnogo komentara poprkali su i pitaju me, koliko te je na kraju izašlo?
ovdje su dosta stvari ostale stare. Da. Obradna glava je bila tu. Motori su zamenjeni. Obradna glava je bila, motori su zamenjeni, kompletan dole sistem je zamenjen, ploča je zamenjena, driveri je zamenjeni. Sve je to menjano. Ali tu nemaš konkretno sad kažeš koliko ti zašlo. Brate, najviše već što tu košta, to je moje ti vreme. Da, realno ne znaš niti... Pa ne možeš da znaš, možda znaš šta sam kupio od jela na prste. Ono. Okvirno, ali... Ali nije to to. E sad kad krenem novu, a krenut ću je, samo čekam... To je od nule. Od nule. Da. Eto će biti metar sa metra, to je mašina koja može da radi sve. Sitnica, isto kao i mali ovi... prostor ti zauzima, a sve može da radi. Naravno, ne možeš da napraviš što sam teo da radim, da ti napravim vrata. Debra vrata. Tvoja ulazna vrata. Ona? Da, da, da. Cijelo drveta ti napravim vrata, urežem logu u njega, u vrata, napravim ram. Bukvalno iz jednog parčeta drveta vrata. Kao što sad ovaj stolovi od ovog oraha. Aha. Tako ti bude vrata od jednog parčeta drveta gdje bi bio u duborezu urezan tvoj logo i te zebancije. Da, da, da. Ulaz kod tebe. Ali to mi je bilo ono u glavi. Ja to možeš s ovom mašinom. Ja volim, meta, meta, ja volim ovo što diktuje, iskreno. Šta diktuje? Ova vrata. Ovo što diktuje, pičku mati. Diktuje, brate, ne uzebaš. Da, kad zatvorim. Ne, ja ih nikad ne zatvorim zato što ne volim. Jednostavno. Ali to je kad od kad, znam od kad. Da, ali od kad ih, kad ih skroz zatvorim, znači kad snimam. Kad ja znam da će neko od vas da uleti ili da se dere, a ja snimam Assassin's Creed Valhalu i ne smije da se čuje u pozadini ništa. I znam, znači, ja, kad je zatvoren, ništa ničem. Apsolutno. Gledaj, ovdje je sada otvorena ova vrata. Da. Gledaj ti koliko samo roletne diktuju. Da, koliko se ne čuje zap. Koliko se ne čuje napolje ovo... Da. Uopšte, kuka, da, da, da. Ova elektrana. Šum, da, i da, sve. Kop. Tako da, eto, krećem projekt... kasnije, kad kontam sve, kad sredim ovu, krećem projekt novu mašinu, da ću da kažem, ljudi moji, svako, evo koliko mi se javljaju ovi Welder, kako se zovu, ljudi su mi juče poslali i poklonili, ja sam teo da kupim. Da, to je lepo kada ljudi vide da i ti radiš, da, znaš, da ima od tebe nešto što mogu oni da, znaš. Se čito poruku kako mi je napisao. Da, da. Javio se čovjek, gledao je nekog youtubera, valjda tebe, koji je radio CNC mašinu u Srbiji. Da. Ja sam izbacio klip sad skoro, sigurno je gledao, a sad možda i nije mene, ali opet ne znam da li još nekako. Velika vjerojatnoća da je tebe. Izbacio klip, evo, hoće da napravi za sebe mašinu u kući. Da. I ljudi su mi poslali neke delove za tu CTOS-u besplatno. Da. I dositi, stigli su mi danas delovi, pokušao sam, opet neznanje moje, na kugličasti onaj, a, kugličastu, aha, onu, opet zaboravim, uvijek zaboravim kako se zove. Špingla se zove, ali navodno vreteno, kugličasto vreteno se zove. Uh-huh. I stoji jedna plastika sa vezicom i sad ti treba da skineš vezicu, plastika da stoji na mesto i onda dolazi kugličasti taj navodno, zapravo navodno vreteno koje ulazi unutra, pipne plastiku i onda sad polako guraš ovo unutra, zavijaš, plastika upade, izlazi napolje i kuglica stoji na mesto. Ne, stigla je deo, matica se zove. Da. Ja, šta je ovo? Aha, vezica tu na plastiku, ja drang skinem vezicu, plastik ispala i kuglica otiša na sve strane. Zovem čovjek. Mogu zamislim, crvene ti oči. Pojao sam se. Krivo mi nemam takvu, to je jedinu koju mi poslali. I ja nema, i kuglice ti otišu u krilepe. Ma svud. Ja pokupim što sam naš. Što si naš. I sada imam one što idu na vođice, one delove. I sad pogledam ovu kuglicu i ovu kuglicu. Mamo, evo su iste kuglice. Povadim ja iz tih starih mojih tih nosača na što idu. Izvadim desetinu komada i guram je ovamo. Ono za 0,1 mm su veće od ovih. I kako sam navukao na navojno vreteno, zaglavi mi se navojno vreteno. Jao, vrate. Kuglice zaglavile, jer one idu bukvalno da, u nulu. Da, u nulu. Da. I ono se zaglavi, sad ni vam, ni vam. Znači, džige, još ti dođeš. Ej, kaže, pa, vidi ovo, napravio sam ovo, ja sad gledam da ti ispoštujem, što mi je stvarno da, drago i lepo, a s druge strane, pojela će se davim, ne znam di mi kuglice izvali. Znači, sam ušao u radionicu, ti pokažem logo ti. Da sam tu matio u neki ono mental breakdown, ono. Ja bi uči, ne, ja bi mislio ovaj brate pukao način. Danas, kad mi se to desilo, znači da je došao moj otac iz groba, ne bi zašao da pričam s njim. Eto, veruj mi da ja, ti... Ja, znaš što sam ja teo? Ja sam to još kad došao deda.
da sam mu kažem, idi kod muđe, idi kod tate. Rekla mu Vesna, nemoj idi još tamo nikako. A ja sam tomu kažem, idi da viš šta radi. Ti bi, ja mislim da bi ga, ti bi ga prebio. Ne, ne, jednostavno ignorisao bi ga. Ne bi mu rekao ni zdravo. Jednostavno, kad sam u tome, prijučerašnji dan ste mi pokvarili od jutra do uveče. Znači, ja sam uveče bio nervozan. Što? Či idemo da pazarimo? Pa to, išao si ti, šta jedeš jaja sad? Išao si ti ovamo da kupiš ove tvoje mene, pa morao sam da idem. Pa dobro, šta? Ajde, kad već idem, da idem i duzem neke zajebancije. Da. Kad smo završili to, šta smo imali posao? Inače, neću ovo gostima da radim. Popio si kafu, da sam malo, usta mi malo. Vesna, zamolio bi te ako možeš jednu da mi skuvaš. Majko, ako može meni jedna, hvala lepo. Dve kafe, Vesna, onda. E, imam temu za mamu, pitaju kako si je upoznao, pričao si to već. A, dobro, ajde, ako ne zna, da pomenem ponovo. 95. je Zavetina bila u Drmnu, ko zna šta je Zavetina, zna, ko ne zna, to je slava Vašar. Seoska. Da, i Vašar, uglavnom. Vašar kao seoska slava, tad se to poštovalo više nego danas. Da, joj, moram malo i, da se to vam je sudbina, da vam kažem najiskrenije, ja... Nisam niti razmišljao, niti znao da ću ikada se oženim i kako ću se oženim, zato što sam bio takav kakav sam bio, siroma nikakav i ko ćete, brate, ko ćete, jednostavno. Svako bi da ono, blic veza, vamo, tamo, ali ništa konkretno, ono, ali meni godine prolaze, jednostavno želeo sam da se oženim. Želeo sam da se skrasim jer sam bio problematičan. I onda jedino bi me trebalo to skrasilo. Trebalo da te umiri. Da, jer ne bi završio dobro sigurno, pošto su moji drugari završavali totalno loše. Ja ne bih želeo da završim loše, ali s kim si takav si, to ti ide. A imao si problematično društvo, a? Imao sam mislim, tog, ono... Mislim, društvo, ajde da kažem, u diskoteku Alibunaru smo radili ja i Ranko, pokojni Ranko. Čime si se ti bavio kad si došao u Drvno zapravo? Izbacivač. Izbacivač? Da. Otac mi je bio izbacivač. Da, ali u narodu diskoteci kod Tonija. Pozdrav za Tonija Makedonca. Ujebote, živo. Da, bio sam izbacivač. Ono, bili smo ta ekipa, ja, Ranko, imala nas tu dosta, ali tad to večer smo bili, ja i on. I mi smo uvek do Lokvanci, konkretno Lokva Alibunar, to je možda 15 km razlika, ali oni dobiju batine kad su u Alibunaru, mi dobijamo batine kad smo u Lokvu. I to je tako bilo. I Banatski Karlovac. Znači rivalstvo neko. Pa da kažem rivalstvo neko budalaštine, razumeš, eto oni nas prebiju tamo zato što su nadjačaju nas i više ih ima. Kad dođu u Alibunar, dođu oni kao na potrnju i dobiju batine uvek. Da, da, da. I jedno večer sećam se, mi smo bili takvi da Lokvance konkretno kad ih primećemo, kažeš imaš 2 minuta da te nema u Alibunaru, kao znaš. I sad taj mali, ali ne svakog, imalo je stvarno dobrih ljudi, ali ima je onih, ima onih što malo nabuđenih, šire nabuđenih, ono, uska majica, ruke da se iskažu, razumeš? Da, kao ti taj fazo neki sad. Pa dobro, nije ovako. I gledaš ga, mi sedimo po strani gde je ovaj DJ, gde je muzika, mi tu sedimo i gledaš plato, gledaš tamo gde igraju, gde se sprdaju i eto njega tu kao ističe se. I onda Ranko od DJ-a sam privuče mikrofon i kaže Lokvanac, sad svi se okreću, znaš, koji su zvaka, ti, on diže ruku, e ti, 2 minuta. Ujebote. Da, to mu kaže. On igra i dalje, i ovaj mu samo objasni na mikrofon, minut. E, evo ga dolazi, kod nas tu, i kaže Ranko ovako, mogu ja i policiju da pozovem. On... Rekao Ranku. Aha. Ranku jedva čekao. Jedva čekao da dođe nešto, znači, bilo što da se napravio. Ajdemo zajedno! Izvodi ga vodi ga napolje. Aha. I kako ga zagrlio, da ga odvede napolje. Vrata su tu kod nas. Izvodi ga napolje, mali ga uvati za tu ruku koju ga zagrlio. Aha. Uvati ga za tu ruku i salto, preturi ga. Ujebot. Znači, Ranko je za njega veći za glavu. Ujebot. Preturi ga bre, judo nog, šta je radio, kaki kurac radio, preturi ga. I kove ga u glavu. Ujebote. Da, tu na stepenicama, ima taj mali video, pa 3 stepenika. Lilja se zvali, Indijanka su je zvali. Lepa jedna žena iz Alibunara, ona je sedela u baštu. Sama u baštu bila. Ja nisam ni, znači to ti treptaj oka, to kako se sve brzo desilo. Ranko bre, ispod njega. Jebote. Ona Ranka. I poludeo.
i dere se kao Godzilla. Dobio snagu, jebem li ga šta je? Preturio Ranka i na Ranka i kojega? Ja ne verujem šta vidim. Ja sam u zalet, izlećem na vrata i s desnom nogom tu. Puf, puknem ga u glavu i on legne preko Ranka. Ujebote, žele. Da. Ranko ga odgura, mamu mu jebe, će ga koje, ne. Će ga ubije. Da. Ko zna šta mu je, jel on je u nesest. Nije ja vidjela. Da. Daj vodu, brzo istrče ovaj napolje, sipaju vodu na njega, šta se nisu sipali, ustaje. Među vremenu, pre toga je neko od njegovih zvao policiju. I stvarno je policija došla. Kad se on osvestio, policija je već tu. Ujevot. Jer ali bunar nije toliko veliki. Da, brzo dođu. Da. Znaju koji su problematični i odmah gledaju da se ne izgubimo. I sad Lokvanac se probudio. Aha. I na rumunski. Prepoznao jednog od policajaca i na rumunski, sve ih hapsi, sve. I ovo hapsi. A ja sve begam u stranu. Da tebe ne vidim. Ne znam ko mu udario. A ti si gledao. Ja gledam samo u Ljilju, pošto je Ljilja jedina videla. Da. Niko nije video. Diskoteka je unutra, taj ulaz. Nema šanse, niko nije video osim Ljilje. Ja samo gledam u Ljilju. Slučajno ne kažem da sam ja. Ne, Ljilja čutala, Ranka hapse. Vodi Ranka, vodi njega, vodi Ranka i tu se završava. I ta, zašto sam... da se nadovežem na ono loše društvo. Da. On je bio taj problematičan gde je stvarno pravio velike probleme, reketirao sitno, ali reketirao, ne znam, hrana, sendvič i ode unutra đura da mu napravi sendvič kod Pajevića. On mu napravi jedan put, drugi put, treći put. Pajeviću... A to ti je, bukvalno u Alibunaru znaš kako je policijska stanica, pa put deli i Pajevićev taj lokal. Ujebote, preko put. On je tu dolazio svakog dana da jede. Topli sandviči, to su ti oni pa na toster, ono. Da. No, da ga ugreje. Vruć sandvič, ono kako se zove. I tad je Pajević prao ruke, to je malo, nije ni kupatilo, to je samo lavabo. Da. Mali deo u lokalu gde uđeš samo unutra, možeš opereš ruke. I bukvalno... Napravimo sendviče kako je ovaj Ranko krenuo napolje, Pajević izađe za uga i prekolje ga. Ne, seri. Da. Ubio ga tu na licu mesta, izbred policijske stanice. Da. Eto, Ranka tog? Ranka tog. Tvog drugara? Da. Idi u kurac. Ubije ga. Ujebote, what the fuck, koja morbidna priča. Ko iz Alibunara zna šta se tad desilo? Diukurs. Da, pa ima i onaj Toma Minić, Miki. Miki, ja si upoznao, bio Miki, i kod ja nas. Da. Ovaj mu, ja šta mu diro ženu, šta bilo. Da, što ga, dok je ovaj bio u zatvoru, da. Ovaj ga ne, zato kažem, ja nisam imao teoretske šanse da se oženim u Alibunar. Posle svih priča. Ne. Ne. Posle svega, znači, rat, bitke, klanje, izbacivači, klanovi, nisam imao šanse. Ne, ali iskreno ne. Da. Znaš, i krao sam i ubio sam vikendice, pa na sapsili, pa banjski kao Šta te dovelo Golub. U Drmo? Šta te dovelo u Drmo? Da, Dragani čovjek. Da. On je ubio diskoteku. Aha. Ja sam iz diskoteki, znaš? Jedno večer. I došao si ovde. Ja sam u diskoteku, 11 uveče, došao je Golub i njegov kum. Da. U diskoteku. Da. Pili piće. Ja sam dobar s njim i on kaže, ej, idemo bre za Požarevac na neku slavu, ćeš s nama? Meni kaže. Mhm. Ja kao, znaš, ajde. Šta, već gotovo, sad će se zatvoriti diskoteka, ali nema mnogo narod. Ajde samo da uzmem jaknu i idem. Tako je bilo. Uzmem jaknu. Ali jel možeš sad da poveraš, to je onaj što se zove, to se zove butterfly efekt. Jedna rečenica ti promeni život. To tako ide. Da. Kaže, nemam pojma, ima jedna priča za koju opisu butterfly efekt, kažeš ustaneš ujutru spreman za posao. Vidiš, možeš da spavšeš malo, spavšeš 5 minuta. Zbog tih 5 minuta na raskrsnici udarite auto. U pitanju je šef od neke firme, zaposlite tamo zato što ga žao za tebe, na kraju on umre, da ti firmu, postaneš milioner. Da. Sve zato što si teo da odspavaš još 5 minuta. Jest. Ti, bukvalno sve ovo se desilo zato što si bio u fazonu, ajde. Da. Znači, bukvalno reč, ajde. Čak, znaš koja sitnica je tu prevladala da dođem? Čak nisam, da mi je rekao da je Drmno, ne bi došao.
Jebote. Ne bi došao, nego rekao u Požarevac. A nikad nisam bio ovaj kraj. Da. Ko? Ajde. Da. A da je rekao Drvno, ne bi došao. Ujebote. Selo jednostavno ne bi došao, razumeš? Da. Kao Požarevac, ajde. Došao sam to veče. Vesna nije bila tu, tu je bila Dragana. Golub, ja i Golub i njegov kum smo stigli, Dragana je bila kući, Nataša bila mala. Da, inače sad priča kako je upoznao moju majku, da za neki koji se pitaju, da. Da. Seli smo tu normalno, Draganu znam iz Alibunara, pričamo, sve okej, okay. Nisam verovao da ona tu živi, pa znaš ono, sve da, ti da, je da, drugačije, da. Znaš ljude, ali da. Daleko su od Alibunara. Da. I onda smo tu pričali kao, ej, da zovem tu, ima neke devojčice. Devojke. Aha. A devojčica što je imala Vesna 16 godina. Da. I ona ih pozvala, a to je dan pre nego zavetina. Mm-hmm. I ona ih pozove da dođu gore, dođe Kristina, Vesna i Sanja. Mm-hmm. Berta, njih tri. Popnu se gore, čao, čao, upoznamo se svi tu i to je ono društvo gde pričaš. I ni na kraj pameti ti nije da sad ti razmišljaš devojka, nešto, da, ne, da. Nije mi na poznanica, nikako, ne, bukvalno. Ne, ništa, jednostavno da. Pojavila se neka da. Devojka tu i to je to. Da. To veče je tako prošlo. Zezali smo se, pričali smo ovamo tamo, ali to je tako prošlo. Da. Sutra dan ja sam spavao u staru kuću koju više nema. Aha. I da, nema tamo, kupatilo, da. Već napolje na česmu, ja sam i izašao da se umijem. Ustao sam. Da. Vesna je već došla kod Dragane i penjala se sad, gdje je sad ta dnevna soba, tu je bilo otvoreno sve. Mm-hmm. Penjala se gore i prvo što sam je čuo ja da kaže Dragani, ona kao Dragani, ej, jel mi lepa frizura? Znaš, sredila kosu, kad već ne znam, da. Sredila kosu i kao Dragani, kao mi lepa frizura, ja od dole, pošto vidim taj gornji deo od česme, da. Ja kažem lepo izgleda. Da. To je sve bilo. Kakav to je sve ti, bilo. Kakav si ti, Adja, opasan ti je. Nemoj to. To kao, a lepa ti, ko do znaš, popodne. Nije pitala tebe, ali ti se, da. Znaš ti, opasno, to sam do u tebe popodne. Kapati. Ja. Do popodne, do nekih 5-6, da. Da ja nemam dva po dinara, da me be neko, nemam pare, odakle mi pare. I ona je, došli su da izađemo svi u kafić, hoće Golub da izađemo u kafić. Okej, okay, ja sam mislio sad ću izađemo s Goluba, on Golub će pati normalno, ja brđam balu. Međutim, on se izgubio iz kafića, ostali smo mi u kafiću. Ostala je Olivera, ostala je Vesna, ostala je Kristina, vajda, nemam pojma. Da sam ja jednostavno gledao da se izgubim odatle, iz da. Tog društva, jer ako ostanem tu, konobar će dođe, ja nemam pare, i će, tad će da bude blam. Znači, izbegao sam ga i tada. Kakav si je? Izbegao sam taj blam. Tako što sam izašao svesno. Mm-hmm. Otišli smo pred dom. A moja mama puno para? Ne, pa je dobro, nije. Ne znam da li imala. A? Ne znam da li imala. Ne, jesu tad kao povrlice? Ne znam bre. Ne znaš? Ej! Šta se desilo? Ej! Ej, čekaj da ti objasnim. Ajde, ajde. To veče, sednemo pred dom, pred spomenik. Aha. Prvo ili drugo večer, gde sad? Prvo večer. Ne, prvo večer kad smo došli da, u jednu noću. Aha, to smo se videli, sutra na frizura, ovo, da. Pa uveče kafić. Da. Tu se to izdržavalo, ona bi da, kako smo došli na temu da se uda ja da se ženim? Možda si pričao o životu, kako to jeste, to sam pričao. Znaš, ko sam, šta sam, odakle sam, kakav sam, sve. I možda je ona tad shvatila i ona bi tu da voli nešto... loše momke. Kao što moguće. Si ti. I bio u fazonu, aha. Imaj me, Sašo. Da, odmah. Otišla je kući. Aha. Sutradan, Golub, pošto je zet, da. Zna sve po Drvnu, da. Treba da nekom da kolje prase, da li Mici, da li Gašiju, da li Gini, nekom treba da kolje prase i kaže, ajde udarimo tu da idemo do Gašije i da odemo do, zapravo do Mice, da zakolje prase i Gina ga zamolila isto da zakolje prase. No, zavetina, da. Da. Ništa, došli smo, kod Mice prvo tamo završio posao, došli smo do ovde, sećam se, sedeo sam dok je on bio nazad da kolje prase, ja sam sedao u hodnik. Uh-huh. U hodnik, kad se penju sad na stepenice. E, tu je bio jedan mali stočić, beli, okrugli, i dve stolice. Da. U tom hodniku.
ja sam sedao tu, ono, normalno, ništa, da, ginu, da, da. Upoznao Vesnu i sad Vesna iznosi slike da mi pokazuje slike. Aha. I jednu sliku od svih slika ja ukradim. Gdje ti je ta slika? Pa tu vratio sam mi. Ozbiljno. Ali slušaj priču. Ukradim tu sliku i tu smo se ispričali i ovo ono i golub završio posao i sad krećemo. Da idemo. I sad Vesna viče gini. Mama, mama, on mi ukrao sliku. A Gina, šta će da viče iz dvorišta? E, dečko, ja sam tu sliku platila. Ja, oma pare. Za Gina. Ja sam krećem karem. Ja ću da je platim na Sikirajs. I odlazim, slika kod mene. Ja, bote. Taj dan se dogovorimo da će da se uzmemo. Ja i Vesna smo se već uzeli. Znači, čekaj, vi ste se zeleni 24 sata. Bukvalno. Dogovorimo da će da se uzmemo. Mi smo se već uzeli. Ali Gina mora da aminuje. Da, Gina ako ne kaže to. Šta se dešava? Zove me na ručak tog dana. Popodne da dođem na predveče za ručak. Da. Za vetinu. Dođem ja tu i sada mora da se pokažeš. Da budeš alapljiv ko majmun, da krljam, da jem. I ovaj za kuću beži. Da, da. Vesna je već i obavestila kući. Šta će da radi? Aha. Da se zaljubila, da vamo, aha, tamo. Aha, da, da, da. Ja sam došao na ručak, pozvali su me na ručak. Kaže, rekla je Vesni, Gina, neka dođe on na ručak. Prvo, zaboravio sam da ti kažem, reče pre, pred dom, ono, golub je došao sa Vesnom kući da govori, da razgovara sa Ginom. Aha, već da se kao da, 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 da. Malo, ono, pa smo se mi još uveče dogovarali. Da, da. Međutim, Gina je rekao, ne, neka dođe on sutra na ručak da ga ja vidim. Da, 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 i tad. Ja sam bio onda kad klala prasa, tad mi nije ni primetila, zato što da. Golub klao, ona morala bude tu. Popodne sam došao na ručak, e, tad smo sedeli za stolom. Sada gde je sad onaj deo drugi, da, iza, gde je kuhinja pa iza. Tu smo sedeli za stolom, ručam normalno, supa, sve što ide, ručaš. Dragana su zvali muđu da dođe da, ono, kaže, on neće se meša, da sutra bude nešto... Razumeš da on nema da. Veze s tim. I stvarno se nikad nije ni mešao. Nije. Evo, da. Nije bio za to. Nije bio za to. Zato što sam imao dugu kosu. Šta će ti onaj drugi raš? Tako rekao. Tako re. Pa joj li imao dugu kosu bre taj bre taj. Nije imao tad. To pita Vesnu. To je bilo baš tako. Šta će ti taj drugi raš? Nemoj da se vata slučajno, kaže Gini. Nemoj da se vata Vesna sa ništa došao kod goluba onaj. Zajban. Jebate. Da. Posle svega toga, ja dođem na ručak, tu ručam normalno i ona kaže, ja sam ispričao njoj priču ovu koju sam ispričao i Vesni, o životu, gde sam živo, kako sam živo, s kim sam živo, tako dalje. Kaže ona, sve to u redu, ali ja moram da vidim i suda da nisi slučajno osuđivan, da te ne juri policija i tako te stvari koje stvarno se nisu dešavale. Da. Ja nikada nisam bio niti pritvoren, niti sam bio, bio sam u policiju, ali bili smo klinci kad krademo te vikendice, da, to. Da, onda sitnice. Bijemo se među sobom, ja bijem njega, on bije mene, šamare. Sitnice, neće policija da. Nazdira, mali smo, razumeš? Da, da. Ali opet, eto, imao sam dodira s policijom, ali da. Nisam imao problema. Da. I ništa. Završim, kaže Gina, samo da donesem taj... uverenje je da nikad nisam osuđivan da se protiv mene ne vodi nikakav postupak. Dogovorimo se sve super, ja sam zvanično zet, ali ne još potvrđen. Dok ne potvrđen, da. Idemo za Alibunar, golub nas vozi, ide i Vesna. Prvo je rekla, lagala je da je pustila Gina, nije pustila, nego Dragana, udarili smo krug autom, došli do ovde, rekla Gini da će da je vodi, njena odgovornost, da. Pošto je maloletna, 16 godina imala. Čekaj, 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 sekundu samo. Okej, okay, sve, okej. Okay. Ma što si spamujete u bre? Ha? Ja što si spamuju ovu. Da ga ovim... Napoj. Šta? Absolutno napoj. Ne znam. Spam, čekaj. Okej, okay, jesam. Jebavate, trolujete, a? Ali, sad ne znam da sam stao. Stao sam na... Da smo privođenje. U Alibunar.
ideš u sud, poneseš zahtjev. Da. I čeka se mjesec dana valjda to. Jer to se šalje u Pančevo, da, da, u opštinu Pančevo, pa Pančevo sup valjda treba ti dati to rješenje. Međutim, šta sam ja uradio? Prevaru. Opet. A znam da nisam, bože. Nisi osuđen, nego jedino sad ne se čekaš. Jedino sam imao problema sa vojskom. Zato što sam se skino pre roka. Imao si ravne taban. Ne bre, skino sam se pre roka, me pretražili da, da se brnem, da otužim. Kao to sam jedino imao problema, da. Šta se dešavalo? Ja odnesem, ponesem zahtjev. Da. Kad podneseš tamo zahtjev, napišeš ime, prezime, matični broj, sve. I ona ti udari pečat na zahtjev, ja taj zahtjev uzem. Samo zahtjev? Samo zahtjev i to pokažem Gini. Rekao sam joj da će da urami. Ja mislim da i dan danas imamo to negdje u kući. I to je prošlo kao rješenje. Postavilo pitanje, znači ona je vidjela zahtjev i da, pomislila to je to. Da, da, to je to. Ja sam zvanično zet, istog dana, svaka je čast, pokoj da je dušu prosti. Stvarno je bila žena borac. Istog dana je napravila veselje, puno dvorište bilo ozmjeno naroda. Već? Da, istog dana. What the fuck? Puno, tu napolje, tu de kapi, od kapi je sve ovom bili stolovi, tu da, i mara da, i gaši, svi se napijali. To večer stvarno je bilo, ja kao idem unutra i perem sudove. Svega mi na svetu, kao, vidi kao zetka, alal mu kakav zeta, ja sad da se pokažem. Kako da se pokažeš, brate? Nikada nisam imao. Prvo moje kupanje u kupatilu, kunem ti se, je bilo kao, ja ne mogu da ti opišem. Slavio si, vajda. Brate, kupom se u kupatilo, jesi realan? Da, da. Ali moje kupatilo. Kupao sam se u vojsku kupatilo, normalno, kupao sam se kod tetke. Ali sad se kupam u moje kupatilo s mojim šamponom. Da. Alo? Znaš ti šta je to? Drugačije je to. Brate. Šta čovjeka čini se. Pa moja sjećin trpezarija, kakav god je bilo, brate, pre ono naše. To je bilo tvoje. Tačno, da, naše stolice tu sedimo, naša kuća. Ne, mi nikad, pazi. Znaš, i eto što je zvanično, 24 sata smo se znali, jasno kad smo se uzeli, od 25 godina smo zajedno. 26 sad će. Čeba te. Rupu programu. Ma ne rupu programu, nego gledam tako, jeste, stvarno, mi nikad nismo, kako god ono, naša kuća nije imala najlepši izgled ikada, nije bila najbolja. Ja nikad nisam to gledao, evo nikad, i dan danas ne gledam. Nikad nismo žalili to što imamo, bili fazon kao ja, vi kako je ovo. Ja sam uvijek bio zadovoljan. Uvijek je bilo lepo. Na, uvijek, nama je uvijek bilo lepo. Uvijek sam bio zadovoljan. I sad gledam i ovi naši graniti, ovo ono i sve, fazon, nama sad granit košta kao cijela kuća što koštala pre 10 godina. Bukvalno samo tako. Granit u kući ti košta bukvalno to. Bukvalno tako. Ali kad pomislim ovo, nije to... ne čini to sreću. Ne čini to sreću. Ako si u tih četiri zida depresivan i nervozan i nemaš volje za životom, makar džaba na te zidove stavio zlato, džaba, isti osjećaj džaba će da bude. Nebitno. Džaba. Koliko to zapravo... Nemoj da drmaš to, molim te. Mrdao se ovo ovako, red. To je moj laptop, on može se mrda kako hoće. On može se mrda kako hoće. Tako da, eto. Ja sam ovo ispričao, eto, blaman, ne mogu da se setim. Imao sam ga sigurno, ali eto, stvarno ne mogu da se setim. Ne mogu da se setim blama, ali žešćeg blama. Situacija onih, kako se kažu, neprijatnih situacija sam imao milion. Ozbiljno. Milion. Imao sam bre homoseksualca jedno koji me napastvao u Beogradu. Ja znam vojnik za to, to si rekao će pričaš jednom, to si rekao će nikad nisi. I to kako je bilo to? To ne znaš kako da se izvučeš. By the way, ne hetamo. Ne, nego jednostavno dečko se nabacuje, ništa, razumeš, i ne znaš kako da se izvučeš. Neprijatno se osjećaš, da. To je baš ono neprijatna situacija. I šta, nisi mogo mu kažeš, ej brate, pa nisam, ne sećam se tako. Prvo vojnik sam. Drugo, a nisam primetio da je do toliko otišlo, znaš, druženje. Prerastao, zaljubio se čovjek. Nije više drugarstvo, razumeš? A ti vi ste se družili i onda on je malo iz Beograda pokazao bio. Ja sam u vojsku u Beogradu, gore, u Zucama sam bio. I kad god u grad, vidimo se. Jer sam ja iz početka sam tamo vuko dole, to je 93. godina, brate, kriza, sačuvaj Bože mi. Da. Vuko sam konzerve. Da. I tad sam čoriso konzerve iz vojske i prodavao sam na zelenac da kupimo cigare, to za cijelu ekipu, pa oprsači, oprtači, ovo za, poneseš da. U bunker nazad u jaknu i dole ono, nosiš paštete, te zemance, paštete je bila premija da narod je paštete,
A mi smo imali pirinač, paštete, zejtina, svega i svačega u vojsku. To je bila premija. Pašteta. Znaš ti šta je 93. sine? Ja kažem, ko je preživeo 90. do 95. 6. do 2000. Taj period. A ja a kažem konkretno od 89. 90. do 95. To ti je najgore vreme. To je najgore vreme. Tad su klinici 14-15 godina s pištoljima išli kroz grad. To znam, da 90. Da, ne smeš dete da pogledaš znači. Mrko, jer taj nema savest. Do. Nema grižu savest nikako. Sad vidio da je kev i gotovo. To je najgore vreme. I u tom vremenu koji je živeo, a živjeli ljudi, znam, da, da. Kao ja i svi ostali, znaju šta je zajeban, zajeban život. Znaju šta je stvarno zajeban život. Kad klanovi bili po Beogradu. I danas ih imaju, ali to su bili klanovi, to sam znao. Ja sam znao Tysona koji je držao gore Kalemegdan. Knez Mihajlo Kalemegdan, to je bilo Tysonov. Eto kako nekog ima sad iz onog vremena da zna. To ti je vreme Kristijana Golubovića, vreme dizelaša, vreme metalnih da, kajševa. Da, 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 i tad su se znalo da taj, njega sam jedino upoznao, pošto sam radio u GP Napred u firmi u Beogradu. Tog Tysona sam i upoznao. Taj je držao Kalemegdan. Mm-hmm. On vedri i oblači na Kalemegdanu. Kao da, neko da, ko, da, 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 eto, da. Drži taj raon i sve što treba se radi, mora se on pita. U, s one strane zakona, naravno, ne... Da, normalno. U zakonu. Čekaj me, meni ti kad pričaš sad sve te priče, ja mu osjećaj kao da ti imaš 150 godina. Jer ti nekako kao da si... Mnogo si prošao. Nekako baš mnogo... Ovo je ništa, nije, ja kad bi... Ali čekaj, znaš koliko emisija ti treba? Meni nije jasno, 23 godine ja se rodim. Da. Ti si do 23. Eto sad... Znači, pa računaj, pa računaj da mi je ulica majka i otac od 12. Pa da, 10, čistih 10 godina. Od 12. mi je ulica i majka i otac. Svi ti gledaj. Jebote, život. Meni je ulica bila, kažem i pre, ali to su sitne godine, brčkaš se u baru, vozimo se u korita, idemo vatamo ribe sa zavesu i tako dalje. To su stvari kao klinci, razumiješ? Da. Od 12. godine sam već postao malo veći nego klinac. Naravno da je klinac 12 godina. Da, da. Ali ja sam izrasao iz klinca u nešto drugo. Da, tebe život natero da... E, Branko malo. Ludov smo ga zvali, deda Branko, pokazao sam ti kuću. Da. Svaki dan idem bre za jelo s njim, on me nije ovdje da radim. Ali uvek u torbu ponese slaninu, ponese sir, ponese hleb. Ja idem s njim da jedem, ja ne znam moja braća i sestra kako živi. Oni nisu imali ni taj sir i to da. Nisu sedali s njim da. Na konja i na prikolicu da idu u njivu i da jedu. Ja sam s njim išao i jeo. A on ne znam šta su oni jeli kući. Jer nisu imali ništa. Pa onda kradem krompir, pa tako samo u rernu metemo, ja. U rernu ga metem da se ispeče od tople rerne. Mm-hmm. Ispeče se, skineš ljusku i jedeš. Čabot. Jedeš hleb, olomiš ga na pola, izvadiš sredinu, meteš ako ima šećer, vodu sipam, pretopi se i gureš sredinu nazaj. Jedem ga kao sad pljeskavicu najlepšom u svijetu. Da ne pričam mas i leba, to je bila premija da imaš mast, da namažeš mast. Nego šećer, uvijek smo imali šećer, to socijalno dobiješ pomoć, aha, uvijek ima. Uvijek šećer imaš, koliko hoćeš da je šećer. Ja ne znam kako nemam šećernu bolest. Samo šećer si jao. Da. Šećer, kad imam zetin, to je ništa lepše. Prvo leba ovako zetinom, nama, sipaš unutra leba, sipaš zetin, i onda staviš šećer ponovo. Ali se... I, sto, i danas bi ga jeo, kunem ti se. I pretopi se zetin i šećer. Aha. I sredinu staviš i jedeš. Joj, brate, mili. Šta je ovo, ej? To je period života koji mi je dan danas drag. To je dobro da te udari, vrati u realnost. A? To je dobro da te vrati u realnost. Ne, mene ne može da vrati u realnost, ja sam uvek u realnosti. Da, ali... Ja ne ludim. Znaš, ne kažem da ludiš, nego u nekim trenucima, znaš, ja staneš ovako. Ja imam. Ja nemam. Ja imam, ja volim da se setim, da se setim prije kako je bilo, znaš, i onda mi drugačije shvatim, na primjer. Dobro, to da, znaš kako, da ću sam i mlad. Ljudi razmišljaju, nemam pojma, na primjer Jana ti u tom fazonu. Ona ti uvek ono, znaš, štednja, znaš, imam i ja ušteđevinu sad ovde na firmu i to. Ali ja mrzim pare, znaš, ja ne volim pare. To si na mene.
Da. To si na mene. Ja ne volim pare. Ja bih voleo sve te pare da potrošim, stvarno da ih nemam, zato što ne volim da imam, to je meni prokletstvo, meni je to parče papira koje može da mi kupi, eto, da imam hleb, da jedem ovo, ono, da pijem. U ovom vremenu i u ovoj situaciji može ti kupi sve. Može sve da ti kupi, ali ja to mrzim. Ja, neophodne ja, stvari, jednostavno, a ne volim je ni ja. Ne volim to, volim da... Volim ja da, više, najviše volim da smo svi troje zdravi, najpre da smo zdravi. Da. Jer kad smo zdravi, ja imam volju za sve. Da, drugačije. Razumeš? Ne, to ti je ona priča. Kaže, uložiš u neke akcije, dobiješ milione, milijarde. Imaš savršen život. Ne moraš nikad više da radiš, ne mora unučići nikad više ti rade. Na Ibici si, jahte, auto, žene, masiraju te noge, ruke, sve ti masiraju, ležiš se. Ali svaki put kad gutaš pljuvačku, boli te grlo opasno. Opasno te boli grlo, strašan bol. Ja ti je lepo u životu. Pa nije, imaš sve, ali... Ali jebe. Jebe mu mate, znaš ono. Ja, onaj dan kad mi je noga bolela. Ja tu stanem ovako, jebote, kupio sam meni ovaj Mac Mini, srećan sam, a svaki put kad ustanem, noga me zaboli strana. Ne mogu da budem srećan, ja sam srećan, kupio sam konačno ono. E to kad ljudi konskontaju da i zdravlje... noga me boli, znaš, zajebao me, vrati, ne mogu. Zdravlje je najpreče i zdravlje je pokretač svega. Da. Zdravlje u porodici prvenstveno je da. Pokretač svega pozitivnog. Da. Ja volim, nekako ja bih volio da se borim ako, mislim... Ako moraš da živiš od para, ako ti potrebne su pare za život, ja bih više volio da se borim za njih nego da ih imam i da ništa ne radim. Jer osjećam se beskorisno. Tyson. Da. Tyson. Da. Ja sad ne moram da radim ništa u životu. Pa da. Ja mogu da ležim svaki dan i gledam televizor. Da. I da uživam i na PayPal imam pare i lepo mi je. Nemoj samo na PayPal, ima moju firmu, nemoj tako. Dobro. Vređaš mene, ne, ovdje kao ličnost. Mi smo se razgraničili ovdje. Vuksanović, Muđa. PayPal i stano. Firma, tu ne smo jedan drugi. Ti si direktor, ja sam radnik. Ali imam radionicu. Da. Imaš obavezu svoju u toku dana. Isto kao što sam mamu ima obavezu u svojim stvarima. Drago mi je. Imaš drago obavezu. Mi je i to. Drago mi je da je ona našla neku imaš sferu svoju. Imaš zašto da ustaneš ujutro. Jel da ne budemo sebični, da mi nešto radimo svoje, a ona se zavuče u svoju u trpezariju i gleda u televizor. Imaš da radiš, imaš za nešto da ustaneš ujutro. Znaš, nešto što te tera da ustaneš iz kreveta. Evo, jutro sam ustao iz kreveta, čuo sam poštara u snu. I derem se, ej, da me čuje kroz roletu, pošto mi spuštena, da ne ode. Međutim, kad sam digao roletnu i kad sam vidio, smorio sam se. Eto ga blam. Gaće, ja vidite. Derem, ne, ja se derem na poštara, a uopšte nije došao kod nas. Nego kod prvete. I, a ja se derem sa čekaj. A te čuo? Počuo. I ladno prošao, motorom otišao. Pojao sam se. Kurir je došao kasnije da mi donese ovo za cence. Ali to je ono u snu, čujem poštara, znam da treba nešto da radim danas. Da. A eto, da, o čemu smo pričali ti? O životu, da, kažem, 55 ovih podcasta sa mnom treba da radiš i ni tad ne bi završio. Pazi, ovo je part 1, će ostavim ja u naslov. Prejako, hoće, eto, ja, ono, ali stvarno to, ja ne znam odakle da, ja sam deo knjigu, ali nisam toliko pismen za knjigu. A šta će ti Kinga, be, napraviš, be, napraviš evo, videe? Evo, ovako možeš da mi napraviš podcast i da ispričam svoj život. Jedan put isteram to iz sebe, jer jednostavno mnogo, a ne valja da drži čovjek u sebi. Lepše kad podeliš. Pa normalno. Sve. Normalno. Misliš da ovog trenutka imaš problem ogroman i nerešiv. Da. Samo shvati u glavu da je sve rešivo. To je kažeš nekome nešto. Bilo što ispriča, bukvalno bilo kome. Tako. Neko ti huva ko čuje... Možda će da ima rješenje za tvoj problem i zapravo kad ga nađeš, bit će da to uopšte nije bio problem. Nije bio problem, nego za... Da. E, to je to. Sve je rešivo. Samo u tom trenutku izgleda nemoguće. Izgleda baš tako. Bolesno, baš loše je situacija i sve, ali sve je rešivo, sve je ono. Jo, ljudi moji, da počitamo još neku donation, jebote. Puni smo para od vaših donacija. Čekaj, šta kažete? Uf, šta su pare, lele, pa još jedan objektiv će padne već sutra. A. Džigerice, hvala na 2 evra.
veliki pozdrav mene za tebi, Čaleta, samo ako nastavi da snimaš ovako dole klipove i kad će trike sa Čaletom. Džigerit, uskoro, vrte, hvala ti, Delkić, na šenom euro. Pitanje za obojicu da možete birati po čemu biste hteli biti pamćeni za 100-200 godina. Po čemu bismo da budemo pamćeni? A ne, toliko daleko ne. Čisto mislim, sumijem ne, da će neko da se seti. Ne, za da zarežeš toliko nekome u glavu, ne. Kao što je uradio Nikola Tesla, kao što je uradio Vuk Karadžić. Ne, kao što to ne su, možeš na to ne nivou. Možeš. Moraš da uradiš nešto što će za čovečanstvo da bude da, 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 to je ipak veliko. Mi smo mnogo mali. Mi smo ti, znaš šta, ja bih volio da... Pazi, ne mora da, da nas pamte, ali da nas pomenu. Po tome, eto, da smo neki period obeležili kao... Da smo im bili, kao što je bio Branko Kockica, evo, toj deci koja će da priča, eto, moj otac priča meni koji je bio Branko Kockica, volio bi da, eto, generacije kažu, e, bio je jednom jedan taj, bili su ta dvojica ludaci, znaš, igrali... Evo, ja pozdravljam sebe za 10 godina. igrali trik i to. Volio bih, eto, na taj način da nas pamte, da smo bili, ono, budale, ali da si mogao od nas nešto da naučiš i da smo se zezali i to je to, ono, apsolutno, samo to. Ako bi moglo, bilo bi super. Filipe, da. Hvala ti na 3 evra preko super četa. Filipe, još jednom, 13 hvala na 10 evra. Može ovaj vodite malo manje da priča, da i gosta čujemo mnogo zanimljiv lik, ovaj gost čini mi se. Filipe, jedi govno, veliki pozdrav za tebe. Magični, hvala na 2 evra, to jest na 1 evru. Ko ne veruje, Čaletu, taj glup kukurac. Jel primate magičnog goste na neki podcast da zamezimo malo uz pričicu? Naravno, magični, brate, volio bih mnogo da pričam s ovom. Naravno. Hriki, hvala na Euro 32 preko superčeta. Simke, hvala na 2 evra. Pozdrav 2 Kinga, hvala puno Simke. Buda, hvala na membershipu. MSV, hvala na membershipu. Midhat, hvala na membershipu. Vojsal Gvero, hvala na 1 evru. Davide Janošević, hvala ti na 1 evru. Muđa, ja i tata kao 2 brata. Robi, hvala na 1 evru. Hvala puno. Cepat ćemo trke ljudi uskoro. Evo sad, šta radimo sad? Kad? Ništa ne radimo, će snimamo trke. Sad će snimamo, sutra. Stigao nam novi podcast Inkubator, ako ih ne znaš, pogledaj ih na YouTube, imaju super goste za celo Balkanje, skoro svako večer su live i super im je kvalitet. E, veliki pozdrav za njih. Pozdrav video sam, mene, da, video sam. Imamo mi jako dobrih ljudi podcastova na Balkanu, pa ne bi bilo loše to malo da se ono, da malo istražiti, da vidite. Stvarno imamo kvalitetne podcastove na Balkanu i ljude koji se stvarno trudi i rade, tako da bilo bi super i njima dajete neku podršku. Kukić, hvala na 5 evra, kaže samo gazite, hvala puno, brate. Gabriele, hvala na 3 evra, 3 preko super chata. Koliko bi koštala kuhinja po meri da je napravi Čale, Hufaja pita. Pa, ajde sad kuhinja. Hvala na meru. Ta kuhinja, meni je izašla oko 6000. Ukupno. Materijal samo? Da. Jeste skupa, ali nije onoliko skupa koliko je naplaćuju, koliko je zapravo prodaje. 40.000 evra naplaćuju. Ali dobro, jebi ga, ono, radi firma, brand, da. Tako da i majica moja košta 600 dinara, njegova košta 4.000, zato što je brandirana, ova nije i tako, eto. To ti je standardno naš, onaj... A materijali su slični. Svi pitaju u chat kako je Čar upoznao Vesno. To smo sad ispričali, samo Srki, hvala puno na šenom evro. Hoće Stefan Vređić kiselu vodu. Magični, može da je dobije u kafiću tamo gde Čale izbacivo narod u diskoteku. Kida je raspala, hvala na 85 euro preko superčeta. Počitaj ću sad sve da... Aha. Ender Peka, hvala na membershipu. Miloše, hvala ti na 0,85 euro. Kičo 13p, zašto live nije na trovu? Zato što nam to nije potrebno. Kičo, hvala ti na 5 euro. Koja je priča, baš ste zanimljivi, svaka čast imate podršku, samo cepajte pozdrav. Hvala Kičo, brate. Sir Oliver donira 10 euro, kaže evo za prvi podcast, pu pa srećno, kaže. Hvala lepo. hvala puno. Pozdrav za Olivera, Oliveru, Dušana, Maru, Gašija. Hvala puno, i za Tedišu nema zaboraviti. I Tedišu, da bre. Šazem, hvala na 3 euro, ovo šta ste vi postigli je umetnost. Hvala Šazem puno na 3 euro, brate, pozdrav te. Rik Pi, hvala na 1 euro, pozdrav tebi Čaleta puno, pozdrav, Anonymous donira 10 euro, hvala puno. Kaže pozdrav za tebe, brate. Dragče donira 1 euro, da li poznaš neki streamer i youtuber iz Makedonije, pozdrav iz Makedonije usput, hvala puno, brate, pozdrav za tebe. I Magični donira 50 euro. Au, da uzmeš trebao. Novi objektiv, a Magični nisi trebao, jebote život. Da će te kad dođe. Da si realan, jebote život. Da će da te ubijem kad dođeš. Nisi normalan, hvala ti Magični. Da, uskoro ćeš kod nas u goste, Bože zdravlja.
Ne, volio bih stvarno, zato što i Magić ima jako zanimljivu priču, toliko mlada. Kako toliko, smo ga upoznali, se sećaš? Uf. Room 88. Jesmo ga na BTF upoznali? Jeste. Ja sam znao za Magićom prije. Ignorišu ga, ne. Tad sam prvi put ono s njim. Kakva situacija bila? Jeste. Kao ignorišu bukvalno, ga. Niko se Magićnom od YouTubera tad 2016. nije javljao uopšte. Nisu ga konstantovali. I a mi smo znali ko je, znali su svi ko je Magični, zato što da. Tada je stvarno radio, mislim radio on i sad. Misterije one. Ali tada je bilo naš novi kontent na Balkanu. I mi ga vidimo i ko Magični, ajde ovamo. Dođi znaš, s nama, kaže, brate, ovi ljudi, sad ću izimitiranje glas, brate, ovi ljudi, prolaz, niko ništa, naš, onaka. Da, ko da nismo youtuberi, naš, da, ne družimo da. Se, kao, i ajde, sedi da s nama. Da smo u majicu. Pa s tom majicom je izašao. Da, kupovali svi, išli smo u shopping svi, kupovali smo majice. Magični je od prvog trenutka bio jako, jako duželjubiv, bio je jako normalan, jako je i veliko bilo... poštovanje za njega. Da. I s moje strane. Da, i bio je stvarno ono, bio super je lik u svakom slučaju. Hvala ti puno, brate, na 50 sana. Ali, opet, uvatiš jednog i zvučeš iz gomile, jer ga je ulica i život. Jeste, on je stvarno prošao sve izvašta. I baš mi je drago. Drago mi je što se na neki način ono izvuko i... Ma sve ti je do volje, ako ti je volje do života... Ali vete, ima tu, to. Ima onoga u što ja ne verujem, ono neka sudbina da kažeš. Ja verujem u sreću. A jebo. Ja verujem u sreću, ne možeš sve u životu samo volje. Samo da veruješ da sreću čine male stvari. Da, ali ja pričam sad na primjer ovo. Ja sam radio za ovo, ne može meni niko da dođe da mi kaže, znaš, to ovako, tebe to, znaš, ja sam radio za ovo, ne smije, što kaže Messi, trebalo mi je, koliko, 17 godina da postanem uspeh preko noći, što kažu. A šta miš, koliko je meni trebalo da izmodeliram tebe? Ma mani to, šta je trebalo 2 minuta, 3 do kraja, završeno. Ne upoređam sebe s Mesijem, ali kažem, ne može niko dođe i mi kaže, nisi to zaslužio, ovo ono, ja sam za ovo radio. Ne možeš da mi kažeš da, ne, ovo je moje, ja sam ovo zaradio. Ja sam se ugojio 40, 50 kila, sam se ugojio za godinu dana za ovo. Ja ne može zaradio, niko. Ovaj da. Kako zove... Ima neko problem, bre, sa trtiću kost. Ma beži, bre, tam, bre. Ja sam, to ću da vam ispričam sad. Ali uglavnom... U rasu dlaku, šta? Da, ali uglavnom, sve ovo što ja imam, to je... Ja verujem, koliko god da sam ja radio, mora doza sreće da bude. Nema stoji, šanse. Stoji. Kad me pita, znaš, kad te pita neko kako budem youtuber, ja mu kažem radi. Spola ga slažem. Nije samo radi, brate. Moraš da imaš neki kura. Nešto mora te prati. Znaš, mora nešto da te, neki trenutak će se desiti, nešto će se desiti. To ne može se opiše, ali to je tako. Ima tu još neke donacije. A, čitaš, ne mogu ne da moram, čitam, a? Mala mi slova nešto. Ja mogu da čitam. Neću zina da nosim naočar još. Hvala 081 na Roteo, hvala Robox na 051 na Hilito, veliki pozdrav, to ti onaj, brate moj, šta se dogodilo. Hvala puno Hilito na Destaro, najbolje što peva tu pesmu. Brate moj, šta se... Ona ekipa, naša braća crna. Vlado Hek, hvala na jednom euro. Dobri ljudi sa dobrim srcem su uspešni i sretni. Vidi se po tvojim roditeljima, također i po tebi. Želim vam puno zdravlja i veselja narednih 100 godina. Vlado Hek, vratio živ si bio. Se. Čim smo PUBG vratili, vratio si City. Gde si, Vlado Hek? Hvala ti, vrate, na lepim rečima. Zizo Gaming donira, ja najva kažem, priča i za situaciju sa devojkom. Priča za situaciju... Za situaciju sa devojkom s kojom ne uvijek. Ja ili ti? Ne znam, kaže situacija sa devojkom s kojom ne uvijek. Ajde, pošalji još neku paru pa kaži. Robux, svoja na 051 euro. Ne, kaži šta, ne znam u kojom devojkom. Ujebote, pazi ko se vratio. Prvo da počitam ovo. Dragče 1 euro, poznaš i streamer ili youtuber iz Makedonije. Znam neke koji snimaju i streamaju, ali nisam u kontaktu s njima, ali znam ih dosta. Pule, hvala na jednom euro. Ako se ja nađem u blizini vašeg sela, da li biste popili kafu sa onom. Pule, brate, svrati. Najlepše je vrijeme da dođeš u Drvno kada je leto. To ti preporučujem. Zato što je tad imamo i kafić koji je otvoren, pa možemo sednemo lijepo ili dođeš kod nas na otvorenom lijepo, a ne ovako napolje depresivno vrijeme. Da. Jedinstveni donira 100 euro. To je da, Dejan. Je da, Dejan.
Kaže, srećan vesni rođeni da kupi neki poklon sebi, ne daj slučajno Saši par. Sad ću i tu situaciju da ispričam, ne znam da sam ispričao nekad. Ne znam, kako ne sam vero. Ja Dejana upoznao? Jedinstveni, hvala na 100 evra, vrate, živ bio. Stiže mi, sedim u bašti kafića gore u gradu i stiže čovjek, kaže, sti muđin otac, ja sam, evo Dejan ti šalje 500 evra. Najjača situacija ikada, vrate. Šta? Kaže, imaš od Dejana 500 evra da se ne znojiš više da uradiš klimu u svojoj sobi. Vrate mi, ovi što su sedeli sa mnom za, znači, face ljudi. Nemoj da si imaš kriminal, to će te vuču kriminalci, to streket neki. Mora vratiš duplo. Da. Ja odem do kombija tog, do džipa, do tog auta, čovjek mi broji 10 komada po 50 evra, izvoli, doviđenja. Zašto to? A? U klipovima si se žalio za klimu. Jeste. Pa i nisam se žalio, brate, video narod koliko sam znojao. Da, bio u mogućina kad smo snimali ta trike i jedinstveni, brate, kao evo ti, e, čale. Tad je prvi put ono, sa Dejanom sam ušao u kontakt. Posle toga ponovo mi je poslao pare i dosta je bio i na streamovima humanitarnim, isto je jeste, pomagao. Jeste, mnogo je para. Svaka mu čast, svaka mu čast. Duša je od čoveka, upoznao sam ga uživo, išao sam kod njega u kuću. U selo kad je došao iz Austrije, inače u Austriji radi i on se muči, radi za tu paru, ali eto ima tu dušu i to on srce je, i da pokloni on, nekom on drugom. On ti je naš lik koji gleda te pare isto kao ti. Pa gleda, a bukvalno da, tako. Da, on ti je, da, bukvalno. Voli tako. Ribice, ima akvarijume. Da, njega ne interesuju para, ali ako ih već ima da pomogne, može to da radi. Ima sina repera koji voli da bude reper, aca. Ja mislim da više nije. E. Mislim da nije. Šteta što nije, ono, mnogo je radio pesme, on me zamolio nekad da mu ja proširam, ali i mnogi koji su me zamolili da proširam pesmu, to nisam radio iz razloga zato što ne volim pesme da se pominje kokain, droge, zajebancije. Jednostavno ne leži mi to da. Mada nisam ja taj tip, ali opet ne želim da od mene izlazi tako nešto i samo mi je žao što mu nisam pomogao. Da, bilo je, ali zato što je bilo nama zajebano da to uradimo. Da, to je hype, to je 2017. Da, to je bilo, publika je bila tako. Da, nisam želeo jednostavno da ulazim u to, e sad ti prezentuješ neku, zapravo prezentuješ, shareuješ ili podržavaš neku muziku koja nije prilagođena publici koja vas prati i tako dalje, tako da, eto, tu nisam, ali veliki respekt imam prema celoj toj porodici Denovoj, to jest Aci. Dejan je kralj, da. Da. Stvarno, veliki pozdrav za sve njih. Ja ga najviše, ono, najviše što ga pamtim je kad smo bili u ovaj... U Austriju, isto Austriju. Mnogo nam je pomogao, da. I kada smo, i te humanitarne live-ove, svaki je podržan, yes, znači koliko yes. god, svaki je podržan. Tako da eto, pozdrav za njega, hvala ti puno na 100 eura, hvala ti od srca. Imamo tu još neke donacije, ali neću sada i počinu. Kaže, Zizo magični i devojka, Sane ti i ja. Ma Zizo ne mogu da se setim, brate, te situacije. Šta je tu beše bilo, jebote? Znam da je bilo nešto na BTF, bilo nešto zbog sobe, kao magični bio sa devojkom u sobi. Šta se tu beše desilo? Izbario je neko. Čekaj bre, ti si otišao kod Janu sobu. Kad došle one dve? Ne, nije to. Lele, ja sam se usro. Čekaj, imam pitanje, kaže, zašto je zabranjen re-upload podcasta? Zato što je zabranjen. Znači, svako ko će da kači podcastove i trenutke, zabranjeno mu je, zato što ću da blokiram te videe, jer hoću ja da kačem kod sebe na kanal i trenutke iz podcasta i takođe podcast. A, brate, nešto možete da ispoštujete, iskreno. Ne, ako, stvarno, do sada vam niko nije ništa rekao. Rekao sam, pazi, za videe, znači toliko videa je reuploadovano sa mog kanala, stvarno, ima na YouTube opcije da vidiš koliko procentualno se koristi tvoj video. Ima toliko videa koji imaju milione pregleda koji neka su 100% iskorišćeni. Moji, da. Nikad ništa nisam rekao. Neka imaju. Ali za neke stvari kao što je ovo, stvarno bih zamolio klipere i sve koji ovaj deo možete da klipujete. Stvarno bih zamolio sve klipere da ne klipuju podcast i ne izbacuju na svoje kanale iz razloga što ja to želim da radim na svom kanalu. Želim da imam trenutke iz podcasta da možete ovde da vidite. Sve ostale live-ove slobodno. Da, i glupo je, ispoštujte bar nešto što vam traži, jer do sada vam baš nije tražio ništa. Slobodno, znači
sve radite što se tiče ovih, kako se zove, gaming live streamova, uopšte live streamova dok sam tamo, ali kada radimo podcast, stvarno bih vas zamolio, ako hoćete, ispoštujte, i to je to, brate. Imate ove streamove gaming da klipujete koliko hoćete. Imaćete i u buduće. Da, tako da u svakom slučaju, eto to. Bošćane, hvala na 1 euro. Ermin, hvala na 10 euro. Pozdrav iz Bosne za obojicu, pozdrav radi jednog, podržavam radi jednog i drugoga, posebno Čalata, njegov kanal je moj novi Netflix, kaže. Hvala ti puno. Hvala ti, Ermin, na 10 euro, pozdrav te, evo te. Drago Beba mi je Dačić, da je tako. Donira 1 euro, veliko poštovanje i pozdrav iz Frankfurta, hvala Beba Dačić, pozdrav. Vlado tako Hek donira 1 euro, vidjet ćete kad jednog jutra čujete napolju Vlado Hek, kad ono Vlado sa jagnjetinom na ramenu spremno za ražnja. Vlado, može, može, znači kad god. Anis Galić, hvala na 1 euro, pozdrav tebe, pozdrav za sve ljudi, stvarno hvala svima, da ne bi nazad. E, ovo je jako, jako, meni je ovo jako bilo zanimljivo. Ne znam, je bi ti gasio, ja sam se malo umorio i gladan sam. Ma, meni je ovdje sada glad i umor ne može da ja bi pričao, ja bi pričao kako se zove. Ajde, kako, ti, ja sam gost, brate, ti trebaš. Kako si ti počeo sa YouTube? A jebote, šta je tema, brate? Ne, ja sam gost, ti si domaći, standardno, jebote, neću ja tebe sada pitam pitanje. Ne, standardno pitanje svakog, ono, kada intervjuješ YouTubera. Ko ti je bio motivacija na početku? Moja si ti motivacija bio. Bio? Po kojoj sad? Sad nema motivaciju, sad jo, sam sebe motivišem. Savolja, sad me jebavaš. Da, sad te u mozak. Sad me jebavaš, ali da, ti si mi ali bio... Ali radim iz dobre namere. I stavno. Motivacija, a i gas, i pokretač, i nemam pojma sve, brate. Slušam te kao da si ti meni otac, a ne ja tebi. Što se ovog tiče, ti jesi meni otac, jer ti se u ovo razumeš. Neverovatno više nego ja, šta ja, ja sam čovjek koji, eto, hoću nešto svoje da prebacim publici, imam tebe, da si mi to omogućio da mogu, i meni je drago, meni je uvijek bilo lepo kad neću kuću odradim da neko dođe da vidi. Da. Jer nije fora odradiš i niko ti ne vidi rad, kao da ga nisi ni odradio. Da. A sad ovo, zamisliš kako je meni srce, kad ceo Balkan, kogod prati, može da vidi moj rad. Da. Prate, ima da se potrudim još 100 puta jače da taj rad napravim, da bude 100 lepši, jer svi mogu da ga vide. Da. Razumeš? E sad kad budu to, kad sredim sad na proleće te prostorije, pa interijere, pa plafon, pa keramiku, pa zid, pa elektriku, sve mogu sve, da. I da objasnim ljudima koji isto mogu to da rade. Ovo bilo kontradiktornost ili ti suprotnost ili ti blaćenje ljudi koji se bave tim poslom. Da svako svoju kući može sam da odradi nešto. Da. Šta, zašto postoje majstori? Ali onaj koji ne može da priušti majstora, a ja sam bio jedan od tih koji da nisam mogao da zovem majstora da mi odradi nešto, morao sam sam. Da. Ima i danas ljudi koji ne mogu da plate majstora. A što da ne, da nas kupi jedan deo materijala za mjesec dana drugi i krene sam. Da. Razumeš? Da. Jednostavno, to mi je želja. Respekt za ljude koji imaju para i koji mogu da plate nekog da odrade. Ali, hoću da imam i respekt prema onima koji nemaju da plate. Kao i ova CNC mašina. Ona nije pravljena da se ja kurčim ovdje, imam svemirski brod. Ovo je kering kurac od mašine, naspram šta ljudi imaju. Da. Ali, lik mi se javio na Facebook, zdravo, evo skupljam pare, hoću da krenem nešto da radim, da napravim mašinu 50x50 bar za ikone, za tako natpise, manje reklame, da može da zaradi neku paru za sebe i porodicu. Da. Meni je drago da postoje takvi ljudi i da mu pokažem da ne može da košta 6500 evra da se napravi mašina, može da košta 10 puta manje. Da. A da se napravi mašina da može da završi njegov posao i da izađe sa čistim obrazom na pijac i da proda ikonu. Da. I da zaradi pare za svoju porodicu. A s tim da ne ulazi u neki dug i da kupuje mašinu koja košta 6500 €. I da ne može da isplati narednih 3-4 godine. Jednostavno, neće naravno da bude svemirski brod, ali će da završava, ajde da kažem, isto posao kao i ona. Ali je... To mi se ne sviđa kod naših ljudi. Što ne praviš nešto kao što se rade majice? Imaš majicu od 200 dinara,
imaš majicu od 2000 evra. Da. Razumeš me? Zašto nema CNC jeftiniji i skuplji? Me skontaš? Da, da, da. To me nervira kod naših... Dobar dan, dobar dan. Ja sam sve to prošao, ja sam sve zvao. Zvao sam par tih ljudi koji rade mašine. Dobar dan, dobar dan. Mašina 120 x 120. 5400. Mašina 140 x 100. 6,5. Mašina 300 x 200. Kao ova. 14,200. Tih 200 je naravno da se pogađaš pa da siđeš na 14. Normalno. Zašto to? Zašto ne postoji mašina kao na YouTube-u? Konkretno na YouTube-u imaš mašinu napravljenu od špera. Cijela mašina napravljena od špera. I respekt za tog čovjeka. I napisao sam mu komentar, nije naš stranac je nažalost, a napisao sam mu komentar, svaka čast. Napravio si nešto, otvorio si oči ljudima da mogu i obični ljudi koji žele da sutra nahrane svoju porodicu da imaju tako nešto, čistog obraza, pošteno da zaradi novac. Da. Ne da krade, ne da laže, nego da napravi sebi mašinicu koja će da može sutra da mu zaradi hleb. Ali vidiš, to na primjer, pazi, znaš kako, ljudi osete pare negde, cence neće kupi svako i može im, znaš kada ono, stavit će veću cenu zato što može, ne zato što nema konkurenciju, to ti je kad nema ne, konkurenciju. Ne, ja, podržavam, u redu, u redu, zašto ali su... ti trljaš na Balkanu da je 300 evra plata, pa brate daj, kako majicu mogu da kupim za 200 dinara jebe mu mater. Ajde, zresi mi to. Ajde, objasni mi sad ovo. Mora da se obučemo, jedan i drugi, tako? Da. Ti se oblačiš na jedan stil, a drugi stil. Neko nema stila, neko ne interesuje za stil. Jednostavno, neće da mu se vidi dupe i da mu se vidi stomak. Da. Hoće kupi majicu i pantalone. Ne mora da kupi Gucci majicu i pantalone. Da, da, da. Možda kupi ovo, obično. Kod Kineza, brate, 500 dinara. Da. Što da ne? Tako, volio bi da postoji mašina. Daj, postoje mašine... velikog budžeta, koji ima veliki budžet za njih, a postoje mašine slične koje može da ti završi posao za manje pare. Što da nema takvih ljudi kod nas? Što da nema takvih firmi? Je li taj isti proizvođač koji proizvodi mašine? Da kaže, ej, imaš mašinu high level, to je, znaš kako. A imaš mašinu koja ti nije zaštićena, ni ovo, ni ovo, ali dobra ti je da ti završava posao. To je ono pokretač, je što monopol. Će da te pokrene. To je monopol. Ma jebo ti monopol, ja to ne volim. To je monopol koji rade firme. Ma nisu to firme, Stepane, to su ljudi koji su skontali mašinu, kupili sebi jednu kompletnu, polovnu, talijansku, nemačku, kako god, i od te iste sa svim dimenzijama napravili drugu. E, a ja samo imam da kažem na to, znanje ne može se kupi. Respekt, poštujem. Uzmi nauči, pa ćeš za džab. Za koliko si ti prošao za tvoju mašinu koja sad može košta 10.000 eur? Dobro. Za koliko si prošao? Za koliko para? Da. 1.000 sam dao za konstrukciju kompletnu. I ovam sam za 2.500. A neko dao za 6.000 dupla manja mašina? Da. I šta sad? Pa znanje ne može se kupi. Ti ako se interesuješ za to, napravit ćeš. Zato ja radim ovo, to sam i rekao. Pa to je fora, znaš, da. Mora neko da im pokaže, ljudi ne znaju, ne znam, ali ja. Nisi ni ti znao. Nisam. Ja nemam opravdanje za ljude koji daju samo 8.000 eura. Pa sad, ovaj bred, ne, ništa ne zna, sve pa ne znao. Pa ne znam još, evo. Još ne znam. Da, razumem, ali nisi bio jedan od tih što ti kažeš daju samo 8.000 eura za mašinu koja ne vredi toliko. Ti nisi bio taj jedan od tih, ti si se interesovao za to. Dobro. Problem je što ljudi hoće gotovo. E pa, eto, respekt za te ljude. Ne, ne, ne. Nema što, ali pa ja ne većina kažem hoće za gotovo. Pa kako će da nema 200 eura u kuću, bre, koji ti kurac? Kako će da 6.000 za mašinu si, luti? Da, ali hoće, proda dete. Ali komu je kriv što traži tu mašinu od 6.000, bre? Pa nema druga! Ma kako nema druga, viš da si ti napravio drugu? Eto ti ga sam. Interesovo si se, jesi dao za mašinu 6.000, nisi. Interesovo si se za mašinu, kako može se sredi, napravio si je. Da. I šta onda sa koje... Pa pisao? Zato to radim sad. Pa da, ali što taj ne razmišlja, taj. On ne razmišlja na taj način, ko što si ti razmišlja. Nego, imam 200 eura, ja bi da uzmem ovo 6.000. Meni je i lakše bilo nego tom čoveku. Meni je lakše. Ja sam u lakšoj poziciji nego on. Prvo, lakše si imam novca. To je prva stvar. I za materijale. Da. Razumeš? To je prva stvar. Druga stvar, na takvoj sam poziciji da mogu da imam i ljude.
ja puknem na Instagram, imam problem sa tim i tim, javi mi se njih 50. Da, jest, da to jeste. Razumeš? I pomognu ti ovo, pomognu ti, misliš da sam ja sveo sam. Naravno da nisam. No, i ti si sam video koliko sam kukao na internetu, na storijima, da imam problem s onim, da imam. Pa kad sam imao problem, Vesić mi pomogao, kad sam imao problem s onim... Jo, s onim to, motorom ona, u dve smera. Kombinirka, ona. Jo, da. Kad si ono brate, kupio... Ali ja nemam problem, ja, sramota nije da pitam. Neki pišu komentare, no, znaš, ne znam kako znam, odakle znam, ali sam pitao. Pitam, javi mi se lik, zar malo ljudi mi se javilo, pomogao mi Vanja iz ovog sela kod Požarevca što kupio mašinu. Ja ne mogu, pomogu, ja više ne znam kako da se divim. Šta ti je? Ne znam, dupe me više bolio se divim. Pomogli mi ovi momci Šapca, Milan i Aca. Pa sam radio live-ove s njima. Da. Onaj live na Instagramu. Da. I oni su mi pomogli. Meni je dovoljno kad dođe čovjek i napravi kod, ukuca kod, i da ga pitam, i da mi priča, ja neću shvatim pola. Mm. Ali gledam. Interesuješ. Interesuje me i shvatit ću. Ako nisam sve shvatio, nije sramota da ga pitam. I dalje. Da. I dosta su mi pomogli. I Milan, i Aca. Aca se bavi kuhinjama u Šapcu, radi kuhinje, radi na CNC-u toliko dugo. Ne zna oko ovog, elektronike, elektrike, konstrukcije i tako dalje. Ali zna sa mašinom. Da. Dovoljno je. Milan je čovjek koji elektroniku prati. Zna elektroniku, zna elektriku. Ne pedantno, što mi se ne sviđa. Naravno, to sam mu i rekao. Ali zna. Zna. Zna da je. Ja poštujem njegovo znanje. On je učio to i on zna. Da. Vanja. Dečko zna sve što se tiče programiranja. Doduše radi totalno suprotnom programu nego ja. Zapravo, da, on ima Linux neki CNC koji nema veze s ovim što mi imamo, ali pratim njega kako ulazi u posao, šta, kako, pitan ga oko obrezivanja ploča, oko nuliranja zeba. Jebi ga, sve te objasne po nešto. Ja sam u boljoj poziciji da shvatim, jer imam ljude koji mogu da mi pomognu. Da. A taj lik koji je sada iz Pičkovca, kako će on sada da nađe ljude koji imaju komunikaciju sa dodir sa CNC-om? Kako? Osim preko YouTube-a da ću da im objasnim na kanalu. Iskoristio si tvoje za dobro, za dobro tvoj naroda. Zašto da ne? Ja sam učio od drugih, ja ću da prenesem na druge. Pamet. E, pa ne pominješ likove, nisi ti napravio mašinu. Ko je meni pomogao? Pomoć i plaćanje nije isto. Da. Ako zovem čoveka da mi nešto uradi i platim, to nije pomoć. Da. To je plaćen posao. Da. Za plaćen posao ćeš reklamu, ima da platiš reklamu. Normalno. E tako? Da. Evo sad, zamolio sam ga. Hoćemo li da napravimo jednu mašinu 100 sa 100, 120 sa 120? Hoćemo. Ako mi kažeš cenu, nemate nigde. Pa normalno, Stefane. Ja ću to da prenesem na sve druge ljude koji žele sutra dan da napravi sebi nešto. Da. A ako hoćeš i ti da pomogneš kao ja, da svi ljudi vide to i da sutra svako može da spremi pola godine materijala i da napravi sebi stvar, da. Lepo tebe. Da, ako ti da, meni da. Kažeš cifru, toliko će te košta, nemate nigde, bato. Zašto me nema u klipu? Pa nemate, ti si radio za pare, brate. Normalno. Ti si radio za pare, zato te i nema nigde. Ja to tako gledam. Drugo je kad ja hoću da pomognem nekome. A drugo je kad neko hoće nekom da naplati nešto. Da. Svaka čast. Šta treba, sve ljude koji su mi prodali mašine za pare, treba da ih kažem hvala ljudi što ste mi prodali mašine. To nije ne. Pomoć. Onaj koji mi je poklonio mašinu kao što su uradili, evo, Welder kako se zovu, što su mi danas poklonili. To nije neki poklon veliki. Bez reklamiranja. Nije neki veliki poklon, ali i meni znači. Kad je rekao, nećemo da ti naplatimo ništa što ti šaljemo, čak ni poštarinu nisam platio. Lepo i svaka im čast. Da. Razumeš? I evo, sutradan, tu firmu ću da izreklamiram, jer tu su ljudi koji se ozbiljno bave već tim poslom. Ovde. Dobro, ali tu su ljudi koji se ozbiljno bave tim poslom, sutradan će da rade mašine kao što im se javljaju ljudi, konstrukciju jedinu što nemaju, nabavit će polako od sad od pola godine da radi sa aluminijumskim profilima. Lepota. Ja, na primer, ja bi... Šta bi ja volao da radim, jeste kamer. Šta kamer? Pa kamer, ja bi volao da objasnim ljudima da ne moraju da puknu tolke pare na kamere, a da dobiju dobar kvalitet slike ili tako nešto. Onda napraviš kamera sebi... Kamera je nešto što ne možeš ti da napraviš, kao što ti napravi CNC. Ali je
stvar na koju možeš da znaš, e, ovo vredi 500 evra, ovo vredi 2000 evra. Da li, šta, kako, na. Ja bih, na primjer, to da uzmem različite kamere, hvala Bogu, sad to imam ove... To otvoriš serijal klipova mi, na kanalu, ovo, jer to je tvoj kanal, brate, to je tvoja televizija, možeš da radiš šta hoćeš. Zašto nemaš ogranak fotografija? Pa imam. Pa što onda to ne radiš? Pa, hoću, ne, kažem, ja bih volao... Poređaš kao sad što ti stoji svi poređani objektivi, kamere, normalno. Kako se već zovu, gimbali, zajebancije, kažeš... Ovo je ovo, ovo je ovo, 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 ovo koštalo voliko, ovo koštalo voliko, ovo koštalo voliko, ali efekat da bi dobili, možete da košta sa upola manje para, taj objektiv da koristite, taj aparat, dobijate istu skoro sliku za duplo manje para. Da. Zašto ne? Svakom je da plati jeftinije. Neće niko da... Pa isto što pričam ja za CNC. Pa to, znači, zato to kažem. To. Zato kažem. Znaš, ljudi... Dosta ljudi reši svaki problem koji ima s parama. Ako imaš pare, lagano ćeš da rešiš taj problem. I tu je, da kažeš, ta neka pozitivna strana para, gde stvarno ako imaš neki ali problem, što rešiš. Ali tu je opet rešiš. Granica ako imaš para. Ako imaš para, da. A šta će ljudi koji nemaju? Ima ljudi koji imaju para, a ne žele da reše parama kao što si ti. Pa te si ti rešio problem s parama, nisi. Ne želim. Da, ali mogu, kažem ti, ima mogu, naravno, to... rešiš problem da. U sekundi, ima ali ne želim. Rade. A ima ljudi koji žele, a nemaju. Da. E, za to radimo mi. To je pametno. Što da ne? To je lepo. Moj projekt, jedan od sljedećih će bude kompjuterski sto. To da znate. Ja sam u staklu. Pričao, a? U staklu. Da, cijela mašina je u staklenom stolu. Inox profili i staklo. Nema noge. Ceo se nosi na zid. I to je to. To će da mi bude projekt možda sljedeće nedelje, da ga počnem. Da, sad ću da radim neki manji projekt. Tako, volim da čujem, moj otac! A, sljedeće nedelje radim tako jedan veći projekt. To volim da čujem, da se radi nešto. Kompletan kompjuter u stolu i... To u toku da bude... neke ptice, da lete. Evo, malo, pica, da uđu u kućicu, malo da izbroje. Da, pozdravimo i naše sve korisnike Discorda. Jasne. Ne smemo da izaboravimo na čelu sa Sinerom, Bitangom, Muđanom, Ninom. Tu svi su oni zaslužni. I oni svi imaju neku česticu svega ovoga. I oni su u ovome svakodnevica, svakog dana smo sa njima tu. Slušaju mi njihove probleme i muke, oni naše. Ne, meni je Bitanga najjači. Mi smo kao jedna bukvalno porodica. Ne, meni je Bitanga najjači, pošto oni... Većinom sad oni diluju sa tim komentarima koji ljudi pitaju je kao kad će Muđa da izbaci trk i sve. Naši Bitanga jedno večer dolazi ono izgoreo, brate, poznam 10 poruka bilo. Kao kad će trk, kako ti izdržiš, brate. I ja mu uđem na Instagram i samo idem ovako. Gadej, poruke. I samo poruke, i poruke, i poruke. I to je pritisak, to ljudi ne kapiraju. Znači to mora budeš u koži to i da radiš nešto 7 godina. Da... stvoriš nešto i da to zavisi od toga da li ćeš sutra da se ponašaš kao govno prema publici ili da li ćeš da budeš dobar lik. Jako je teško ja ću uvijek da budem dobar. Da me ne shvatiš pobrno. Jako je teško posle da budeš svega govno, da, te, čovjek? Ne, da te shvate. Zajebao se. Jako je teško da kao ona to mi je najbolji... Porasao si bre uz YouTube, jebate živote. A jeste stvarno. 13 godina, brat. Od 14. godine snimam... Pa od 13. bre visiš na ekrani, bre. Da. Od 10. Pokrije se... takav sličan sto jedna garnitura bila tu u sobu. Ja pokazivao sam na Discord slike pre neko večer live sam radio na Discordu i ko je bio u sobi gledao je slike. Pokazivao sam slike... Koliko mi srce pokida kad vidim koliko je on bio, da kažem, normalan, raso je u bedi, ali je bio normalan, bre, nije zahtevao ništa, nije tražio ništa, naučila ga je Vesna toliko toga da zna da nemamo, što kaže ono, roditelji detetu nikad ono ne sme da pokažu da nemaju, ali kad je situacija dugogodišnja takva, mora i dete da zna da nemaš. Jednostavno, oni seca, ja tu sliku imam da uramim u radionicu, imam da je stavim metar sa metar, oni seca sličice iz novina, procesor, ploču matičnu,
Slušalice. Slušalice, fotoaparat. Nema to u kući, jebem ti bedu i sirotinju usta. I opet se vraćam na moje roditelje koji su tako napravili sve. Nema ništa, a sed se iz novine i stavi na sto i tako zaspi. Ima sat na ruci, dao sam mu neki sat, onaj sa brojevi, i sad taj sat i zaspa. I na tom stolu sve te slike kompjutera iscecanog iz papira. I danas je došlo do toga da sve to ima uživo. Neka mu da Bog još milion puta više nek ima. Samo da ostane prizeman i normalan, ništa ne traži od njega drugo. To sam mu svake godine od samog početka rekao, sine, sve se menja, i situacija, i prijatelji, i neprijatelji. Sve oko tebe će da se menja. Ti moraš da ostaneš isti. Ništa drugo. Sve ostalo se menja. I interijeri, i drugari, i prijatelji. Sve. Osim tebe, ti ostaješ uvek ono što si bio. Ne smeš tu. To jedino što ne smeš da se promeni, to je ličnost. A sve ostalo, vidjeli ste i sami od 2014. 13. do današnjeg dana, koliko se sve izmenjalo. Menja ali se, ličnost se mora da ostane ista. Fizički promjena, naravno. Menjaš se način ti kao oblačenja. Ličnost. Ali menjaš se ti kao ličnost, na primjer, nema teoretske šanse da... Prizemnost. To je drugo. To moraš da držiš uvek. To je drugo. Koliko ćeš nekom, ti humble da budeš, koliko ćeš ti da budeš prizeman, naspram koliko ti para dođe na račun... Hvala Vesti za kafu što mi skuvala. Zajebala ti. To je znači da ne plati ovo, ne prati podcast. Nema veze. Joj bože. Ne, pazi, to je jedna velika... Če popim po jednu kapu pa da završavamo. Pa ajde, kaže da ovo. Sad ću joj kažem sku. To je jedan veliki, kako se zove... Odrastaš, da, monolog. Odrastaš, kako se zove, u sredini gdje stvarno ne možeš ništa sebi da priuštiš i onda da dođeš do nekog trenutka gdje možeš sebi da priuštiš apsolutno sve. Ja ljudi sve mogu sebi da kupim što mi srce poželi. Stvarno mogu da otputujem gdje god poželim, ovog trenutka mogu sve da kupim što sebi poželim, ali ne, to jebote, majka mi ne gleda live. Dobro, rođendan joj, danas joj prašta. Danas je rođendan, molio bih vas svi da joj čestitate rođendan. Da. Ja sam joj čestitao, Stefan. Ja sam, ali, Stefan me probudio noć, ja sam jedan da joj čestitao. Da, ja sam joj prvi čestitao. Ali da... Izvini što sam prekinuo. Ja ne znam šta sam sad pričao. Da, a ne smeš da dozvoliš da ti, koliko ti para legne na račun, da ti se tako menja ponašanje. Naprimjer, ja mogu sebi da kupim neke majice lepe, trenerke, vizualni izgled, promjene, to kuću normalna da promeniš stvar, i sve to, ali činjenice da ako si imao, ja zašto imam takav pogled prema parama, zato što ih nismo imali. Mi, evo koliko... Znali smo da živimo, nismo umrli. Da. To mi je najjače što ne može da bude loše. Ne može da bude gore od onog što je bilo. Ne može. Znaš, ima tu da završiš na ulici još neke stvari i stvarno... To sve zavisi od znaš, glave. Ono, to sve zavisi kako, znaš, ali koliko smo mi zapravo nismo poštovali pare i ne poštujemo pare, koliko ih mrzimo zapravo. Moj ćale ode pogodi posu. Koji čevac kod radeta. 450 euro. Čekaj bre, nije. Ma ne, to je ono kad si došao, to ti je drugo. Ja pričam sad o uzo si 450 evra, odradio si posao, uzo 450 evra. I pazi, imaš 450 evra u kući. I još možda 100 evra sa strane u kući, mislim. Ali 450 evra sad što uzo i to je veliki. I dodatak još, da. Uzmiš tih 450, odeš u Požarevac, kupiš Galaxy S4. 420 evra iskeširaš. Ju. Pazi ti, koja je to beda. A prodao sam kola u Požarevac. To je druga priča sad. I tebe i Vesnu, peške smo došli. Odemo sa Forda Sierra u Požarevac. Zamislite ovo. Eto, to je naše... To je kad kažu, muđo, što lažeš, imao si iPhone 4 kad si bio klinac. Liče, mi smo dali dva kompjutera, uzeli iPhone, brate. Jeste, na kupujem prodajem. Živo kupujem prodajem. Juče sam upoznao vlasnika. Ozbiljno? Gledao sam na YouTube-u i vidio sam ko je vlasnik, nisam znao ko je vlasnik. On u Holandiji živi, naš čovjek. Svaka mu čast, brate. Ne, stvarno, šta smo mi radili sve? Mi smo, znaš ti koliko je to čudno, bede i sirotinja, ali imaš iPhone. Ono, tad u Srbiji niko nije imao iPhone. Ko ima iPhone? Samo više radi u Austriji donesu ovdje. Da. Niko nije imao iPhone. Mi smo tada imali, zato što nismo poštovali pare, nismo nigdje ulagali pare, nismo nigdje šparali pare. Ništa od toga nismo radili. Ali kada šta imaš da opciju... Šta da šparaš, brate? Odeš, 100 rupa imaš i ti ćeš šparaš. Treba da pre svega
uživaš u životu. Ja sa tim parama što imam na računu neću da ih nosim na onaj svijet i da kupim Svetom Petru i meni motor da se vozimo. Ne, potrošit ću ih ovdje i apsolutno neće da mi interesuje ništa. A moje dete, isto ko što sam se ja izborio, ako je pametan i on će se izboriti. Ja tako verujem. Lepo će biti da priuštim mom detetu ono, na početku sve, ali u jednom trenutku će morati da se osamostali. I da ne da živi od tatinih para. To je moja priča, ovaj se osamostalio pre roka. Ja sam ga tu ja sam ga. Baš me, ne, to ti mi si je mi bio pomogao baš problem. Da se ja osamostalim. To mi je bio baš problem. Kako ćeš ti u 18 godina, 19 godina, 20 godina, uff, kako me to jelo. Šta te pa jelo? To sve. Život kao? Da, rodio si čime se. Čime ću se bavim? Da, šta ću da radim? Da. Počekaj, znaš, kako pare? Te, znaš, da, kako da te podignem, ja, brate. Kako da, da, klinac, nisam ni razmišljao. Znaš, kad ono, presekao si me na pola. Ček da tu serem malo. Usro si me, pozitivno, usro si me za sve pare. Evo, čestitio si rođendan. Hvala puno. Ne, vesti ja kažem kako se zove. Mi smo takvo nepoštovanje imali od ono i dan danas što se para tako. Tiče meni da, oni eto, ne čine zadovoljstvo. Sednemo samo u Forda, vozimo se moja majka i ja i Čale u, idemo za Požarevac. Tiši smo tamo, alat u gepek, dolazi čovjek, gleda auto, fjum, sviđa mi se, super, evo ti 750 evra, hvala, Čale uzima 750 evra, odlazi u Telenor, Galaxy Note Kids, odmah. Dolazimo, stojimo ispred autobuske stanice, Darka. Nemamo auto, došli smo u grad s auto, ali zato imamo beo telefon. I alat, kufer. I alat, nas. Kufer, i to držimo ovako i kao... Yeah. To je, ali to je loše, to je stvarno najveća glupost koju sam uradio. Šta te boli bre dupa? Nije blamaža, ali je šta glupost. Šta te boli dupa? Ma šta bre? Pa više bi da, pa ti bi taj telefon kupio na popravku ali, na Sierra. Koliko bi dao? Pa dobro, da. Sierra se raspadala, brate. Dobro, ali od tolke bede nisam morao baš telefon da kupim. Ma šta mu jebe mate, nek si ga kupio bre. Imao si najnovi Galaxy telefon. Yes. Kad izašao si ga uzao. A zato nismo imali ništa. Jesi stvarno bio pretero u pičku. Ali, ne, imali smo tad, imali smo, radio sam. A ono fora, kad sam došao iz Nemačke, 1350 evra, sve pare dam na kola. I jao, da, ode on dve nedelje radi u Nemačku. Dolazi Čale, 1350 evra. Jebo, čiste pare. Idemo da vidimo u Požarevac. A pazi to, a klinac, znate što znači klinac? Ja se imam ako čaj, ja se će mi kupiti telefon, razmišljam, PlayStation, nešto će mi uzme. Idemo mi u grad, bam, brate, auto. Nismo, gledali smo onaj što sve palio lampe. Jao, otišli smo u Požarevac, Fiat Stilo. Da. Lep auto, Čale, to se sviđa, meni se sviđa. A skinuli da na lepnice, bio taksi. Bio taksi, gledamo na lepnice. Prošlo 490 miliona. Nešto je prošlo 490 miliona kad je upalio, znači Las Vegas. Carampe. Karosel, brate. Kako rekao? Kaže... Diagnostika, sve to pogaši. Diagnostika, sve to pogaši. A pa je sad ovo... Ne, kada je rekao, ima još neke nego crna traka, stavio sam, zalepio sam sa zadnje strane pa se ne vide ove upaljene. Da! Sa crnu lepljivu traku. To sam ja uradio posle. Jesi? Jebote, asi piče. Koji auto biše? Del Sierra. Ja, možeš to na BMW-a dugaš? Mada nemamo mi trake. Imamo nijednu lampu mi nego. Da, nemamo nijednu lampu, ali kad bi bilo, bi mogao da izvadiš ono da. Nema šanse. Na BMW-a dugaš. Ono, otvoriš instrumentalu, koja ti lampa gori, uzeš samo izolir traku crnu, nalijepiš na lampu, da. Zatvoriš tablu, ne gori lampa. Ne gori nikad. Ni na kontakt. Kad su pali ono se crno, idi u kurac. Jao Bože, šta smo se radili, majko moja. Ne, to ti, to je vrata moj život. Ja su uvek ono, srećan sam kad se setim takvih trenutaka, zato što stvarno je, brate, najisko bilo do jaja, jebote život. Jest bila beda, jest bilo ono, nekad nemaš za užinu, što ga jebem, ne idem u školu taj dan. Ujutru jedem, nakrkam se kući, pa ono, da. I to je bio horor. Ova žena, stvarno, ma ću kupim krunu. I ću i napravim na CNC. Krunu ću i napravim, majke mi moje. Šta je ona sve propatila, izdržala, Bože sačuvi. Joj, vat.
Nema za užinu, jebe mi ti život. Ma nemaš za užinu, šta? Zato jebote, ne ide u školu, ej. Nemaš, ja kam besni, nemaš šanse dire da bude gladan cijel dan. Ma jeboti, će budemo čobani, neće da ide u školu. Out. Čega sam se setio kad rekao čobani? Slušaj ovo, znači, cijelo moje školovanje je bilo na ovaj način. Uči da ne čuvaš ovce. Jeste. E tako bilo? Jeste. Da ne bi čuvao ovce, ja gledam. Maž, dobro, i respekt i za ljude što čuvaju ovce. Ali, da, ali kao, znaš, kao, nemoj da čuvaš ovce, kao da. Ja ovako, a pazi, to je klinac, ono i ne kapiram uopšte, šta je tu toliko loše, čuvaš ovce. I sad kad sam odraso i kada si izađeš iz bede, je stvarno nije to ništa loše da čuvaš ovce. Ali a oni, znaš, te... opet je ono, zajebano, znaš, kao, nemoj, znaš, moraš da učiš školu, pričaš bilo šta, samo da teraš dete da uči školu, jer nažalost, u tom trenutku ti je škola sve i sva. Jedino što nema vrednost sada toliko koju je imala pre. Sada ima više ta škola vrednost preko nego, znaš, pa to je jedino žalost. Pa ne mislim, to vidim. Završavaju ljudi i fakultete i škole i s tim papirima oberučki to imaju preko. Zajebano, a ovdje kod nas, da. Šta god od papira imaš, koju god diplomu nosiš, da. Ja samo kad, meni je asocijacija odmah ovaj u kanalu mehanič. Da, sa doktor diplomom. Da. Joj, Vesna, svaka. Evo je moja majka, ajde dođi da rođendan. Dođi, moraš da dođeš. Moraš da dođeš. Nije specijalno obučena. Moraš da dođeš. Pa viš kako ide kogu. Ako ne dođi, ima se ne ljutim na nju. Ne mogu, kažem. Da si došla odmah ovdje iza. Dođi iza. Odmah ovdje iza. Pa dobro, da si došla oni iza. Znaju da si ti domaćica, je, bre. Odmah si došla ovdje iza. Izvoli. Hvala, hvala. Dođi, pozdravi ljude, pa kako? Bože, Vesna, majku mu poljubim. Pa i ti si članove porodice. I ti si podcaster. Zavuci se ovdje iza i pozdravi se, ajde. Lepa ti majica crvena. Dođe vam, bre. Sajde. Dođe, e! A stvarno ne... Ima se odreknem u tebu novine. Pa dovoljno je ovdje se odrekneš. Ovdje dođi, samo evo, iza vam, će samo da vidiš kameru, iza. Ajde. Iza i pozdravi ih sve, to je to. Srećan rođendan, majko! Da si... Evo si tamo, vidiš se. Anja sada, pozdrav svima! Kako si, majko? Dobro si. Znači, moj otac kaže da ti lepa kosa i tako te zbario. Kad? Pa kad si bila mlada, kad se upoznali. Kad si došla, rekla, Dragani, je mi lepa kosa. Ajde, šta si rekla, Dragani? Da li si mislila na Draganu ili na da, mene? Da, jesi to kad rekla? Kad si rekla, Dragani, jesi to rekla da bi on čuo? Prizura. Jesi to rekla da bi on čuo? Da. Poti, kako si opasna! Namerno! I on đavo odgovorio. On se pravi da nije čuo, pa posle me pogledao pa je rekao baš ti je lepo. Ja, kako iste. E, a znaš što sam... Umivao sam se na česmu dole. Jeste. Spavao u auto i umivao sam. U auto si spavao? Nisam bre, kod matroza u onu staru sobu gdje bilo puno stvari. Ja, bote živo. Eto, pa ja imam razlog da lažem te stvari. To mi je najveća dika i ponos. Kad sam gini... Sviš ti kako se on bre spremio za potrebno? On se u crno naš gospodski kao naš... Kad sam gini donao Kobayagi rešenje za sud, a ono nije rešenje nego zahtev. Zahtev. Potvrda da nije sviđiva. Ne, potvrda da je izvadio. Da treba da izvadi. Ali nisam nikad ni izvadio. Nije nikad ni ono izvadio. Ono što trebalo mjesec dana da se čeka. A da. A oba tela su udao 16 godina. A šta ti se svidao kod njega? Pa ajde, ajde, stvarno, šta? Uvijek kak' isam bio kolen down, bre. Ti si svidjela njegova priča, kako je bio normalno, ono, kad ti je pričao kroz šta je sve prošlo, njegov život, jel, ti si svidio što je mangup, što je opasno. Da, što je mangup, mislim... E, šta je rekao Dragan Muđa, kaži mu sad? Za dugu kosu. Rekao mi, da, rekao mi, nemoj slučajno da te vidim kod Dragane. Ću da te ubijem i da si se uvatila sa noga mafijaša sa drugom kosom. A čekaj, a on posle toga pustio kosu? Ne, on imao kosu. Tad sam imao ovako. Ne, dede je posle pustio kosu. Ne. On imao dugu kosu, deda. Pre, nisam ga ja, nisam pamtio. Pa što on tebi rekao mafijaš kad on imao dugu kosu isto? On imao frčkanu kosu, to je crnac. Pa je mnogo pegla, pa mu kosa tala. Da, to je rekao. Ona, da su daj i bog. Rekla gini. Boš sam na ručak, uzeo sam sliku. Mm.
Ovaj viče, kako kaže Gina? Ja, dečko, ja sam tu sliku platila. A, dobro, mi se vraćam sad na te stare. Jo, eto ti, eto vam šta je život, ljudi. Ebre, jedinstveni donirao 50 eura. Ja gam donacije. Pozdrav Dejane, hvala još jednom. Kaže, pozdrav Dejane, tjetka Vesne. Kaže jedinstveni, dao ti, da, donirao ti 100 eura. Tebi jedinstveni, za rođendan ti donirao 100 eura. Jo, nisi trebao da kažeš to. I onda sad donirao ti još 50 i kaže, teraj ga u kurac, daj Saši pare da ne uzima Vesni. Tebi sad dao. Amen, da. Hvala Dejo, hvala ti na svemu. I hvala ti na provodu u Beču. Vidimo se, Bože zdravlje, posle korone. Da. Da, sad se računamo vrijeme pre i posle korone. Da. Pa bit će to kao ono, before Christ, ono, da. Da. BC i to. Će se pamti dugo, da. Moram da idem, ja sve vas pozdravljam. Imaš hvala obaveze. Vam. Da, hvala vam na čestitkama za posle rođene. Posle ćemo da sećemo tortu da jedemo, ljubavi. E, torta joj se raspala. Si vidio torta kakva je? Nisi vidio? Nisam. Kao da si pravio onaj, kako se, kao si uzimao papir i sam ga bacio ovako preko. Pa požurila sam. Znaš kakaj je to? Ali da sam kupila. Pa dobro. A dobro. Ne. Će se pojede. Će da jemo svakako. Pa da, jedi ti sad. Šta nas bude? Znate kako on Stefan je... jede tortu, sad ću da vam kažem. Ajde, kaže. Ćao, ljudi. Znači. Volim vas. I mi ćao, majko. Stefan jede ovako tortu. Kašika u ruke, iz kuhinje izlazi sa kašiku, otvara frižider. Da ne prljam tanjire. I to je to. Sad preko zime sam sugujio ljudi dobrih 4-5 kila i sad opet kad krene lepo vrijeme opet dijeta, mislim od sutra ću. Danas imam ovo za rođendan majčin i posle toga, vete, dijeta, ne smijem da se opustim. Mislim, opustio sam se ja dosta. Nadam se da vam se sviđa ovakva vrsta videa koje radimo. To jest koje radi dotični gospodin pored mene sa hvala, moje hvala. Desne strane. Mirko. Kušoj, ne, ja obožavam Šojić. Ja obožavam, Laneta Gutovića obožavam. I ovoga. Izeta Fazlinovića. Ja. To su glumci koji Mustafa meni... Mustafa Nadarević. Dobro, svi ga znaju kao Izeta Fazlinović. Rip. Bog da mu dušu prosti, nek mu je laka zemlja. Znači, to su likovi s kojima ja mogu da spavam i da dremam i da ih slušam. Toliko ta pozitiva u tim serijama, ja stvarno mogu da opišem. To su dve serije koje obožavam. Jedinstveni je opet donira 50 eura, lik je lud. Kaže, Stepane! Nema smisla tebe da preskočim, kaže. Jedinstveni, hvala ti, vato srca. Stvarno, ne znam šta ti kažem, živio. E, to je taj lik koji svi se začudili kad poslu 500 eura, znači, what the fuck, brate, šta je ovo? Hvala Magičine 1 euro, Mrkus, hvala na euro 32. Najkvalitetniji balkanski streamer po tebi. Mrkus, hvala ti na euro 32, najkvalitetniji. Doduše, ja i nisam gledao, ali eto ti možda kažem. Ja ih i pratim, ono. Ko radi, ko lepo radi streamove? Guh. Guh lepo radi streamove. Nugato like lepo stream, radi. Aha. Da, pa kao streamovi, da, kao uživo stream. Našto streamuju. Trenutno od svih youtubera Sane najviše, što se tiče kvalitete, znači kvalitetno radi, kvalitetno se trudi. Sane mnogo lepo radi, jer on voli i u opremu da uloži i te pare koje on zaradi, ja sam rekao, Saneta ću uvek da poštujem iz jednog jedinog razloga, a to je kada nije imao mikrofon i kada je zaradio prvih 150 evra od YouTube-a, sve pare je dao i kupio sebi mikrofon. To ću da poštujem uvijek. Respekt, da, respekt. Znaš, i još jedan lik koji je kao on u tom fazonu ti je Guh, jako lepo radi. Znaš, voli da uloži i da napravi da izgleda stream lepše i sve, i pozadina i kamera i to. Jako dobro, lepo. Nedim isto radi, Nedim radi Nugato predobro. Isto lepo radi. Nugato opasno radi. To su da. Ti, ali pazi, to su ti streameri koji su sad i ono najgledaniji kod nas. Da, da. Nugato otkida, Nedim otkida, lepo rade, imaju stream. Što kaže Nedim, pre neko večer gada sam u stream. Da, pojma, posvađao se s nekim i uglavnom uporedio svoj i njegov stream sa nekim tamo likom. Posvađao se i spomenuo je jedan deo koji je meni jako bitan. Kada ti počinje stream, a uzeo si onaj početni screen, ono starting soon,
ko ti piše starting soon, a pričaš srpski, ti ne znaš da streamuješ bro. Dobro, da. Ili ga prepravi u počinje uskoro. A dobro, to je skino. Da, to ali skino ili ga, kao... da, ali napravi ga. Nemoj da skineš starting soon. Napiši ti 10 puta lepše da piše počinje uskoro, da nema nikakvu animaciju, nego da piše starting soon i da ima milion stvari na ekranu i to. Dobro. Tako da to poštujem to kada neko radi, tako da eto, ti njih bih izdvojio sad onako, ali ima ih sigurno još. Kićo, hvala na jednom evru. Zovite Vesić u podcast, to će Čali i Vesić da pričaju u podcastu. Da. I to možemo da odradimo, da iskoristim njegov ovaj prostor. I za tvoj kanal. I za moj kanal i da neki podcast odradim sa majstorima. Ali ono, bukvalno sa majstorima, sa ljudima koje ja cenim i koji su mi onako dragi, koji i mene pominju i ja ću njih naravno. To je Vesić, to je ovaj doktor DS, ja mislim, da, iz Hrvatske. Da. Isto prelep kanal koji eto bavi se tim poslovima svim živim. Oni to drugačije zovu na engleskom DY. Ovaj iz Makedonije. Ne, svi imaju taj DIY naziv. DIY, aha, DIY kanali. Eto, to da. Ja nemam pojma, ali... Znaš šta je to? Ne. DIY. Do it yourself, DIY. Do it yourself. Aha, pa dobro. To ti je na Da, primećujem to na njihovim kanalima da se tako zovu. Mislim, to pominju uvek, ja ne, ali respekt stvarno za te ljude koji od ničega naprave nešto, divim se. I ovom prilikom pozdravljam Makedonca, pozdravljam i njegov kanal, pozdravljam i dečka iz Hrvatske, isto i njegov kanal, pozdravljam majstor Stevu, isto i njegov kanal, i on mi je u početku pomogao. Pozdravljam i Vesića, i on mi je pomogao. Ima tu dosta kanala koji su mi ono pomogli, ima kanala koji mi nikad nisu pomogli. Jednostavno napišeš mu poruku na Instagramu da mi treba pomoć, sino je poruku, kaže pomoći će, nikad ne pomogne. Ne, mislim, ne kažem ništa niti dobro niti loše, ali jednostavno ima i takvih ljudi i respekt za sve, brate, i neko ima volju da ti pomogne, kao ja što ću da pomognem i pomažem uvek, tako i neko pomogne, neko nema vremena za tebe i da ti pomogne i to je to, ali pozdrav za sve. Imamo, čekaj, donacije, Armin Mujić, hvala na jednom euro preko Superchata, Blogsburg sent 066 euro preko Superchata, hvala puno, samo Srki, donirao 1 euro, kaže ovaj Jesper, pozdrav iz Austrije, inače ja sam napustio Bosnu da bih otišao za parama i sad imam 16 godina, imam platu veću nego pola Bosne, kaže. Sriki, brate, sa 16 godina. Ali, brate, nemaš ono gde si odrastao, gde si živao, ali poštujem. Mora. Ja sam tip bio koji je razmišljao 98. kad se rodio, da odem iz ove države i da odem na Novi Zeland i tražili smo iseljeničke vize i ja i Vesna. Imali smo... I dobili smo. Imali smo tu privilegiju da budemo da izvučeni jer imamo dete i shvatili su kao ozbiljno i gore naseljavali su Novi Zeland u to vreme masovno i dobili smo to. Na kraju smo morali sve to da cancelujemo ili jednostavno Vesna nije mogla da napusti kuću i porodicu, to jest majku, i tu je i respekt za to što je uradila. Eto, opet sa druge strane Bog je pomogao, pa i na drugi način smo došli do novca i do nečega da živimo normalno, ali ja sam u tom vreme gledao ono da odem iz ove države, jer jednostavno ovde nisam video izlaza u pozitivnom smislu da zaradim, već samo to krađom, ne znam, vukli ugalj, radili neke stvari koje nisu zakonite, da bi zaradili za hleb i ostalo, što je danas eto totalno drugačije, ali epiga, vreme je bilo tako je moralo, ali opet kažem, samo pozitivno gledanje samo sa ove strane zakona radite i ne sekirajte se, rezultat će doći kad tad, mora da dođe, ako radite non stop pozitivnom i kako se kaže, s ove strane zakona pošteno, onda ćete imati neke rezultate, ne možda danas, ne sutra, ne za 10 dana i za godinu, ali kada će da dođe, nemoguće da radiš celog života i da celog života si na nuli. Nemoguće, jednostavno je nemoguće. Ili ti non stop radiš pogrešan posao. I radi pametno. Dobro, ima i toga, naravno da pametno. Da se posao, što kažu, koji
koji se, za koji se trudiš, ono, kao uporan rad da se isplaćuje, moj otac bi bio multimilioner. Da. Da se uporan rad isplaćuje, ali pametan rad se isplati. Da se aktivira mozak. To jeste, to jeste. To je, pogotovo sad u ovom vremenu gdje vlada ovoliko tehnologije i svega i svačega, više se radi mozgom nego fizičkom snagom. Ja kažem snagom. Ljudi, što ka, pazi, ja... Možda to, to i dobro. To sam ja onako rekao, to je moj quote, ja se držim toga, moraš da budeš jako glup da ne zaradiš pare preko interneta sad. Toliko opcija ima, za koje ja ne znam, ja nađem ovako na internetu, na YouTube-u vidim. Toliko opcija za zaradu sada. Ali nije ima. Ono, uvijek postoji ona stvar, nikad preko noći. Nikad znaš, ne može preko noći, naravno. Ne ono sada hoću da postane bogat preko noći. Naravno, znaš, ne to može. To je najveća glupost. Pa evo, kad su nama krenule pare? 4 godine kasnije. Pa dobro, i to kad nekom pričaš, izgubi volju da radi nešto, ali to je realnost. Da, ali on te gada sad u ovom svetlu. Gadaš kao me sad, financijski jedna... stabilan, boli me dupe za sve. I da. Tebi se to sviđa i ti bi volio isto uspeh tako. Uspeh na I ja ti kažem, radio sam 4 godine da bi dostigao to. I šta, ti ćeš se smoriš? Pa brate, sam ja izgubio ne, ili će da se smori, ili će da kaže ne verujem da je to tako. Razumeš? Jednostavno, ne može da prihvati sebi u glavu da je neko uporan. Da. I da se muči da dođe do nečega. A ne da je to preko noći samo došlo. Da. Znaš, palo ti je tu i sad kao evo, raspolaži time. Ne, naravno da nije tako. Ali, i ako shvati to kao istinu, neće da prihvati u glavi. Da. Jednostavno, nemoguće je 4 godine biti uporan. Evo, jeste moguće. Ko veruje, moguće. Da. Razumeš? Ja sam uporan 40 godina. A zapravo... 40 godina si uporan. Pa 30 i koliko godina sam čekao godina. Da nešto mi se promeni u životu. I kad ti se promenilo? Pa, posle 20 i nešto. Posle 30 i koliko? Koliko sam imao godina kad si počeo YouTube? Kad počelo da se zarađuje para, tad mi se život promenio. Do tada sam ja i zarađivao i ja, pa imao i nemao. Da nisi ti zarađivao. Ali nisam nikada zarađivo. Imao da kažem crkao mi mašine i da kupim drugu, brate. To je normalan život, čoveko. Da, to je stabilnost. Pa e to sam sanjao, to gledam na filmu. Kao, crkla mi mašina, kao, dobra, kao, ili novicu, konkretno patol. Ja sam se divio čoveku koji uzme, uđe u prodavnicu, uzme taj televizor, iznese ga napad i kao, aj, vidimo se u avgustu. Kao, nikakav problem. Da. Ljudi, čovjek je upravo uzao televizor iz prodavnice, nije ga platio, samo rekao tamo čoveku, vidimo se u avgustu. Da. Platit će ga u avgustu. Jebote, život. Ja odem Dejanovog bankara, Dejana, brata rođenog njegovog, molim da mi daju jedan televizor da ga isplaćujem, nemam sve pare da ga platim. Da. Molim ga ako može da mi daju to Dživa iz Brdarca, mi sredi tog lika. I dan danas kod njega kupujem tehniku, belu tehniku. Zato što kad nisam imao pare, taj lik mi pomogao, dao mi televizor, nisam u skoro godinu dana dao ti 200 evra. Da. Ali mi je dao. I sad ja treba da budem mangup, da idem na drugu stranu da kupujem, a neko od lika koji mi je pomogao kad nisam imao, pa jeboti, to ti je obraz. Da. Eventualno nešto kad nema, sad odeš kod njega i tražiš kao su uzeli onaj dole televizor. Nismo mogli da ga nađemo nigde. Našli smo ga u Beograd i uzeli smo ga. Da. Ali sve ostale stvari što da ne kupim kod njega i sad kad imam novca, kad sam mogao da ga molim da odem kod njega kad nisam imao i dao mi je. Da. A sad budi ti govno pa idi na drugu stranu pazari. Da. E, to je već, ono, karakter čoveku. Da. I pozdravi za njega i njegovog brata. Ma sve ljude pozdravljam, koji su mi u životu i pomogli, i koji nisu pomogli. Možda su ti pomogli, a nisi to ni znao. E, to isto. Znaš kako, nekad je bolje da ne uradiš ništa i time si mu pomogao nego da uradiš nešto, a da na kraj se ne ispostavi to dobro. Istina je to. Sve što je materijalno i prolazno, kaže Jovan, hvala na jednom euru. Jeste, brate moji, sve što je materijalno i prolazno, zato treba se fokusiramo na... Istina. Na ljudskost. Luko, hvala ti puno na 0.43 evra, Kamikaza, hvala na jednom euru. Lamzinjo, hvala na euro 32 preko Superchata. Pozdrav za Davida, Karla, Mislava, Luku i Tina. Veliki pozdrav za sve njih. LP je postao member, hvala. Donira 1 euro, kaže Gale, sećaš li se Kingza i momka koji te zvao Šaban Šaolić? Ne znam da ga u tebe pitao i... Gala. Ne.
LP donira euro 32 preko super chata, posle ima čale kad će priča o geju iz vojske, malo pre priča. Pa da, ali pričao sam malo pre, ali nije to, znaš, to je meni neprijetna situacija, to je jedna od mojih neprijetnih situacija i ono kad se ovaj usro u autobus, isto neprijetna situacija. Ja se osjećam sa ljudima kojima se tako nešto desi, taka sam ličnost, taka sam osoba, desi. Razumeš? I neprijatno i meni bude, a komo ne daj Bože njemu, sedeo je pored mene lik, modni kreator, vidim na laptopu, tad sam vidio ovo Apple, ovo, taj laptop da. Imao. Znači, dečko je ozbiljna ličnost, ali jebi ga, vozi se autobusom, ide, završava svoj posao, da li student, da šta, nemam pojma. Usuo se, desilo mu se, jebi ga, pojao nešto što nije trebao, ovaj autobus vozi, lik ustaje, krči se, ono, šta ti je bre, i tu ispred nas. Devojke neke bile ispred, naravno da mu je blam to ogroman jebot, ali jebi ga. I ja sam se saosećao, neprijatno i meni pazi, bilo. Ja sam, zato što meni to moglo se desiti, zato što je to ljudski, mogo sam susarem do sad 100 puta u životu, pričat ćemo nekim od narednih streamova o tome, o ovih podcastova. Nemoj sad sve o sranju, mamo. Neću sve o sranju, ali kažem, da, on ima neko taj, da susere ispred mene, ne bi se nasmio ni sekunde. A znam da bi se dosta njih smejalo, pokidalo bi se od smeha. To ja je ljudski, taj, bravo. Uf, kako volim što ovakav, kako volim što izraslo ovakvog čoveka, ljudi. Toliko me zabole dupe za sve, samo što mi je drago što je izraslo ovakvu ličnost. To je ljudski, brate, sva, i ta devojka što ti pokazuje tu pence na Instagram, i ona ide da sere, brate moj, svi sero, svi idu da kenjaju, to je ljudski, ne treba se, svakome može da se desi, jebeno svakome. Istina. Tako da nije okej. Okay, naravno da ima doze, da se ono, smeha, jebi ga, desilo se, ali brate, kad imaš onu dušu, saosećaš se sa čovekom, jebo, ja pa staviš sebe u situaciju da se tebi desi tako nešto. Da ja pa ne bi ti prijetno bilo nijednog trenutka. Ja trčao, brale, preko autoputa samo da idem da si serem. Istina, stali smo kolima, uleteo u WC, ko metak, ja mislim da vrata bila zaključena, bi probio vrata. Probio bi, evo, jebeš mi sve, probio bi, ne bi vrata bila. Ne, on je tip takav, kad je bio mali, baba ga šeta do rupa, do fudbalskog igrališta, i sad kenja mu se, i vodi ga kući, brzo, baba će se u kenjam, vodi ga, imao 4-5 godina, mali bio. I žure odande ulicom, žure prema kući, žure ne izdržava, gotovo. Ispred na ulici. Znači, skida gađe na sred ulici i kenja, ba boli. To ne mi jaje, brate, gledajte svi, jaje. I vi serete kod kuće. Ili na Koponik. Samo Srki, hvala Nenovo. I taci mi, to je jedini put kad si me bio. To sam ga udario prvi put i poslednji put u životu. Nismo poneli nošu. Voleo, imao plavu neku nošu. Noša je... već je šolja za klince, ako ne znate, vi koji ne znate. Nismo poneli nošu i kažem, ajde ljubite tata, mi smo sobu, ja, Vesna i on, Gina je u drugu. Ja kažem, ajde ljubite tata, evo već je šolja. Neće na već je šolju, to ne živ. Ja kažem, dobro, ajde čučni, će stavimo ispod peškir i papir preko i će sukenješ tebi u papir i će bacimo pod svoj već je šolju, to je to. On čučne i sa ruku vati i gurni peškir i već je papir. Hoće da kenja na tepih. Ma nemoj, ljubite tata, daj nazad vrati Vesna i Vesna vrati i ispod njega lijepo stavi peškir i WC papir, ako piša, da utopi se u peškir, da se utopi u tepi. I on sa ruko vidi i opet gurne, e sad će se usereš od batina. Ja se, znaš ti da meni to sećanje, možda si me toliko udario da sam zaboravio taj dan. Ja nisam, se ne, verujem da nisi, ali stvarno se ne sećam toga. Vesna te udarila jednom isto da, opasno. Da, toga se sećam kad mu udarila. U Beograd. Uvijek kad sam unu travu dirao i ona se okrenula kad me je pljusnula, brale moj. Jeste, sa strane ali, bila neka trava. Ja ona bila besna sa stvari što smo pazarili, to moj teče u 63. blok gore, oni Kinezi. Aha. I ona nešto bila besna da li nije tela, da li kupila ili nije kupila nešto što tela da kupi. I ti si tu nešto kuko sa strane. O, i ona te pljučna ovako. Da. A ja nosim torbu. Meni prsti ostali. Ja nosim kese u ruke. Ja vičem, Bože, ljubim te. Vesna, uzi ove kese. Molim te, gdje, ubijem zve ruke. Stereo bi udari ovako, neće uzde kese. Če bacim na sred puta. Beograd, narod puno. Uzi ove kese da mi oslobodi ruke da udarim ovako stereo da udarim. Beži me tamo. Joj, Bože. A bio si mali, bre.
Ja sam upisao IT školu u Srbiji, želim da se bavim tima, kad završim IT školu u Srbiji, volio bih da upišem faks za IT negde preko. Hvala Nikola na jednom euro, brate. Obično takva situacija je bi garanta, hvala na jednom euro. Možda će se konačno promeni. Dobar kontent na našoj sceni, hvala vam, čovjek odmah dobije motivacije, pozdrav iz Hrvatske. Hvala Ranta na jednom euro, brate. Živ bio, brate. Rike, hvala na 10 evra, kaže pozdrav iz Katara, veliki pozdrav. Hvala puno na 10 evra, živ bio i... Katar, brate, tamo živi naši ljudi, ja da. Da. Alal mu vera. Uživaj svaku sekundu života. I zamisli sad da pišemo Katar i to neko mesto u Bosna i Hercegovina pored Jajceta. E, oprem dobro. Kazuje se Katar. A, jes, joka. 10.2. će biti 4 godine od kad je Čale po cepo 100. Jebote, 4 godine. Posle toga je bilo ali... ovče ili borča kad smo išli da kupimo nov 100. E, ali ljudi moji, godinu dana sam ga tukao. Morao da ga godinu sam. Dana. Evo Morao sad si... bijem ovaj. Moro si sad kad igram Rocket, ovaj bijem. Još malo će ga bijem pa će ga promenim, će da napravim ovaj novi što sam rekao. Trke nisu nam toliko, ne bude nam tolike živce kao što nam budi Rocket sad, najiskrenije. Rocket nam veći je, veći osjećaj imamo, jest. Znaš zašto najviše? Zato što trke smo... U Rocketu sam sada malo gori nego u GTA. Znaš zašto? Ja i ti smo se, posvađali smo se pre mjesec dana. Da. Zato što tvrdi da je najbolji u Rocketu. Ja mu kažem da nije, tu je bio svedoci, Bitanga, da, da. Mnogo njih bili tu. Da, razvalio me ko pičku. Pocepao sam ga, igram tu igricu usralo dobro, ga. Ne igram je odlično, usralo ima ljudi koji me i cepaju. Usralo me, 3-4 partije ti cepam. 3-2 je bilo na kraju. Nema veze. Dobro. Iscepao sam te. U svakom slučaju. I na kraju iznervirao me, izašao sam iz kola tog što su bili i nismo govorili to veče. A vidio si da si pogrešio. Da, a znate šta ne, mi nađe? Ne prihvata poraz, jednostavno. Znate ja šta prihvatam? Mi nađe? Što on zna da je njegov sin pobednik. Ja sam si išao dol i on kaže, daj bre, ne možeš da se zabavaš vičom na mene. Ja kažem, i šta sad? I on kao, pa daj bre, ma moraš nekad i da izgubiš ovako. Pa ja ne mogu to sebi da dozvolim. Vidi mu se ponos u očima. Da, da, ponosan je mene što imam tako razmišljanje, znaš, ono ko, ima se, trudim, ima, ja sam, kad sam najviše naljutio, kad sam rekao, sad ću da vežbam dok te ne pobedim, tad si iznervirao opasno, što ću ja sad da vežbam da bi ga pobedio, a ja sam uvek težio tome da budem bolji od njega, i sad, imam 23, i treba da budeš bolji. Imam, ušao sam u 23. godinu, toliko je on imao, kada sam se ja rodio, ja ne mogu da verujem koliko on imao pojma u životu. Pa drugo vreme bilo vreme. Ali stvar, ne, uopšte. Ja nemam, ja mlad sam, brate. Ja sam sad sebe kao plan. Ja sam imao pojma u tvojim vremenu. Dobro, ti si malo drugačije. Ja sam mene u 12-13 krenulo da jebe život. A tebe nije, brate, ti si ono. Pa dobro, to jeste. Ali klinac. Opet nisi ti bio sad toliko, to je 23 godine, brate. Nisi ti sad dobro, toliko mlad, odrasao. Bilmes, bilmes. Bilmes, bukvalno bilmes. Bilmes oženio se. Još sam oženio ženu, ima 16 godina. U 20. 16, bre, u 20. 16 si imala. U bio pedofil, bre. Idi u kurac! Pa tako se to zove. Pa nije. Po maloletnica bila jebote život. Maloletnica, ali njena majka je znala da ste vas dvoje zajedno. Dobro. Drugo je ti da ideš sa devojkom, ti 20 nešto 20. godina, a ona 15 i da niko ne zna, kriješ se. A ne, te ovo je drugo, bilo javno. Brate, ovo je... Ali bre, ja ne znam kako smo mi uspeli da se uzmemo. Kako a, to? Nije. Mi smo, zato smo i pravili svadbu u 97. Zato što nije ona mogla je... da se uda. Da. Da se menčamo, nismo mogli jer nije imala 18 godina. Da. Ne, verujem da to možeš ti sada da bude isto. Popio sam sve. Mislim, kaže, tako se to zove. Ne može bude bre pedofil ako su svi znali. Ne, znaš šta je pedofil, brate? Ma daj bre, sprdam se jebo. Ali dobro, kad pogledaš, logično jeste. Zaveo sam malo lasnicu. Kaže, sad će te canceluju, čao. Prošlo to vreme, ljudi, 25 godina. Nisam ja zaveo nju, ona zavela mene. Najiskrenije. Ja nisam imao ni plan. To obično pedofili kažu. Marbro pičku vatrinu.
Vreme je da završavamo, ljudi. Da. Vreme je da završavamo. Kaže, Đorđević Nabojša, 10 evra donira, hvala puno, brate. Vi ljudi nikada niste dosadni, sedim skoro 3 sata i baterija mi skoro prazna. Nadam se da će da izdrži do kraja streama. Ej, završavamo ga sad, hvala ti puno. Biću ja još gost, nadam se, neki put. Ne, bit će sigurno, kako se zove, tako ćemo sednemo. Ja mislim da neću da radim solo streamove, tj. Klipove. Možda nekad ili stream, nekad, ali većinom će da radimo zajedno. Zato što mi je zanimljivo da imam s kim da pričam. Pogotovo sa njim koji je, vidite sad, i ušli smo i u pedofilske priče. Ovdje ćemo, ljudi, da ga završimo, definitivno. Vreme je stvarno. Prvi podcast. Ogromna podrška, čekaj na samom kraju da vidimo koliko imamo lajkova, zato što svi spamujete lajkove. Imamo 35.000 lajkova. Hvala vam puno svima na ogromnoj podršci na prvom podcastu. Nisam se nadao da će bude ovoliko, ja sam se nadao, ajde ako bude i ljado gledalca dve, to je to. Pa bre, i to bi mi bilo to, lepo. Da, ja bi ono, znate kako, od kad sam streamovao na Face-u, to me je humbleovo as fuck, ono, to me je spustilo na zemlju skroz, da ne razmišljam o tome. Kad sam streamovao na Face-u prošle godine, streamovao sam za 150 gledalca po streamu. Imao sam čak i nekad i po 70-80 gledalca. Tako da, sve što je preko 50, pa čak i ispo, boli me dupe. Brate, ogroman mi je plus, u svakom slučaju, yes. Tako da, ja yes. Sam srećan puno što vas imam tu i što ste izbrojali s nama podrška 3 sata. I hvala vam od srca. Ogromna ste podrška i nemojte nikada da dozvolite da vam neko kaže da ne menjate živote zato što ste promenili nama. Izvini, stvarno. Ali moram da pomenem, ja sam, ja vam se zahvaljujem od srca, jer vaši pregledi meni otrli klipove u trending. Ne mogu da... Ne moram da pomenem. Ne mogu da trending spominje. Oću majke mi, zato što to nisam ono doživeo. Dobro, jeste. Meni lepo to. Da, treba budeš sveći. Brate, pogledam, pevači su tamo. Da. Političari svi. Ja sam ćelav tamo. Ćale to ma radionica. Brate, ne, tu ne, stvarno hvala vam od srca. Nešto neverovatno za mene. I to ne jedna, nego ja izbacim dva klipa u dva dana i opa odu. Ništa jače. Ništa jače. Puno mi srce. Da, ja sam srećen. Ja sam samo srećen zato što ste mu dali toliku podršku da on nastavi sa tim da radi u radionici. Ja verujem da bi on radio u radionici da nije bilo podrške, ali ne bi to snimao, a ja volim da on snima zato što znam da će dosta ljudi da ceni to što pravi. Sada najavim samo da radim, izvini, klip kako je moglo da mi izgori. Sve živo, ne daj Bože. Mogao da se upali cijela radionica, tako da to ću uskoro da izvadim. Imam tu na telefonu, ne mogu da izvadim nikako ono kako se zove, klip. V-transfer, pošalješ na V-transfer. Evo, gledajte ovo. Znači on, ne vidi se ništa. Ništa se ne vidi. Znači ljudi, ja kad sam vidio ovaj dim. Ništa se ne vidi. Usao sam se. Ali će da vide kako se zove. Vidjet ćete u klipu, objasnit ću šta se desilo, skinut ću sa ove kamere jedne. Da, video uspuno. Da izeditujem, da ga ubacim, da vidite kako se to zapravo bi desilo, imam sve snimljeno i sada radim ponovo. Kad završim ovu CTOS-u, onda ću da odradim klip o tome šta je moglo da se desi, hvala Bogu, da se čuvaju ljudi i da se paze strogo tih stvari ko razmišlja da radi mašinu. Obradna glava mora da se nosi na totalno drugačije stvari, a ne na ovo što sam ja uradio. Mogao sad izgori. Ne daj Bože. Čale bi čupao kosu ko Homer Simpson. On, a nema kosu. Ne daj Bože. 10 stepenika ja preskačem. A mogo sam na aplikaciju trk i da ugasim mašinu. Ma idi peži me to. Gozdi, ja hvala ga, ne, na 2 evra. Ne te sekunde. Podcast vam je hvala puno, brate. Dominik, hvala ti puno na Euro 32. Hvala na ovome, hvala tebi puno. El Gazda, hvala na jednom. Koliko mu se vidi u očima da je ponosan. Čale, pa vidite, to je to. Ali ja ne znam koji roditelj ne bi bio ponosan. Ajde, samo mi recite da pored vas imate ovakvu osobu. Stvarno sam toliko ono, a? Toliko prizemnu, ne sad da ga hvalim, moj je sin, naravno, ali on zna koliko sam realan i koliko mu uvek kažem i ono što ne voli da čuje, ja mu kažem, jer... neprijatelju priča iza leđa, a prijatelju u oči. Uvek. Useri ga. Uvek, ali uvek tako. Mislim, prijatelju bilo uvek je useravanja. U oči.
Da li mu će da mu se svidi ili neće, to je već na njemu, ali u oči je najbolje. Ja njemu sve kažem i što mi se sviđa i što mi se sviđa. I sve njegove i vrline i mane, ja sve mu kažem. Naravno, nešto ja pogrešim, ja se izvinim njemu. On kad pogreši, izvini se meni i zato naš odnos je prvo drugarski, prijateljski, pa posle roditeljski, kao otac prema sinu i sin prema ocu. Ali prvenstveno imamo izgrađen onaj odnos drugarski, prijateljski, što mi se najviše sviđa od svega. Da možemo jedan drugom da kažemo sve, da se sljedećeg sekunde izvinimo jedan drugom ako smo pogrešili. Eto, toliko. To je to. A sada ćemo pričati kako da povećate vaš pimpek. Da, juče smo. Juče testiramo podcast, ljudi, i pričamo ovde. Pričamo sami sa sobom i kao, Ćale, da li bi ti povećao svoj pimpek? Kaži, pričamo o gluposti, ono. Nemoj da zasereš ovaj podcast sa takim glupostima. Neću, to je to. Nije, jedan je napisao, gasi dok ne krenem da plačem. I ja rekao, daj da ga nasmejem malo. Krena plače čovjek. Ne ti, da smo ljudi. Se mi smejali juče, sa čujem baš sami. Ogromno srce, ogromno srce za sve vas. Nadam se da vam je bilo lepo danas sa nama. Vidimo se, uživajte, radit ćemo još ovoga. Podržite Ćaleta na Ćaletov radionici na kanalu. Također se subajte, lajkujte, šerujte. I eto, nadam se da smo otvorili neki serijal uz koji ćete moći da zaspite uveče. Veliki pozdrav i hvala vam od srca još jedan. E sad, nemam Elgato Streamback, tako da morat ću ovako. I gledajte sad, znači sad kad spustim prst, gasimo se. Jel može? Gledaj sad. A kurac.